Dobar dan, gledate emisiju Posle ručka, koja je danas posvećena, u stvari namenjena onoj ljudima za koje se nadam da su danas nešto jeli pa nemaju nameru da jedu dalje, ili možda suprotno, možda i za one koji su na dijeti pa će ovo da ih predomisli. Ele, stalno se iščuđavamo šta je to, zašto su Kinezi jeli slepe miševe, pa je pitanje da li je tako krenula korona, pa se stalno čudimo zašto Japan jede živu ribu, pa nam nije jasno kako muslimani žive bez svinjetine, a i sami smo skloni tome da u meni onako kao glavnu poslasticu stavimo pohovan mozak, čuvena manifestacija mudijada, mi sa tim nemamo problem, to je kod nas sve u redu, koljemo mladunčad, praseta, jagnjeta, jagnje plače kad ga kolješ i mi smo skroz okej sa tim. Šta se sve u svetu jede i šta sve sa tim može da se dobije, govorimo o bolestima, i koliko se sve licemerje krije po svetskim šerpama. Govorimo o zdravlju, o ljudima, o svaštojedima, ali je ipak nekako najveća čast što je danas došao doktor Milanko Šekler, on je virusolog i veterinar, dobar dan i poštovanje veliko. Vi ste zaista dobili ogromnu pažnju onog momenta kada ste došli i počeli da pričate o slepim miševima do takvih detalja da smo kasnije od vaših nekih prijatelja saznali da ste vi vašu karijeru usmerili baš u tom pravcu. Mislim da ste preterali. Ne, ja sam preterala, pa ja sam sklona to. Ovo je televizija, ovde se ide puta dva. Boga mi, ovo je bilo puta pet. Je li bilo puta pet? Ajde, krajcite, demantujte. Pa da, bavio sam se i slepim miševima, ali mnogo više divnim pticama, generalno divnim životinjama i zdravljem divnih životinja. I to nije samo, da kažem, put moje karijere, nego ima četvoro kolega kod mene u institutu koji su svi doktorirali na bolestima divnih životinja. Razlozi za to su pre svega što smo, neću da kažem predvideli, ali smo znali da će problemi prenošenja i pojave novih virusnih bolesti biti aktuelni. Zato što ono što postoji kod domaćih životinja, to je nekako uvek pod kontrolom i uvek pod profesionalnom pažnjom veterinarske službe, ali bolesti koje postoje, ako su nepoznate trenutno kod divljih životinja, su ono što nas očekuje u perspektivi. Tako da, tačno je da sam se bavio, ali ne samo slepim miševima, nego i slepim miševima. Biće tema, to ja sam sigurno da ćete moći da nam odgovorite koje je to meso po nama divljih životinja, je opasno, sirovo ili nije opasno. Sa nama je Predrag Stanković, šampion u peglenoj kobasici, Pirot, koji je došao opet sa svojim mreštiljem, koji sad miriše ceo studiju i niko ne može se koncentrišiti na rad. Ne znam kako da vam se zahvalim na tome, ali ovo je samo najava. Ono o čemu ćemo govoriti i čime ste vi kupili pažnju vašim prvim gostovanjem jeste kada sam ja vas onako kao jedan mesažder pitala od kog mesa se pravi ćeva, pa vi ni pet ni šest kažete pa tamo gde mazi ženu, pa je to obraz, pa ideš niz vrat, pa tu onda se melju grudi i tako dalje. Pričat ćemo koliko je licemerje u tome, plus i kadrovi i pokrivanje iz vaše mesare. Sa nama je Velimir Veca Dejanović, profesionalni kuvar. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, sviđa mi se ovo profesionalni kuvar. Pa kako ne, pa kako drugačije da vas? Tebe kuvar, kako ćemo? Dobro, ja sam više profesor fakulteta dramske umetnosti, to mi je glavno zanimanje. Inače sam pomorac, a to što sam kuvar... Vidite, nisam znala da ste pomorac. Pa eto, vidite, i to s tim se... Šta ste radili na brodu? Pa sva što sam radio. Vojni skiper u principu. Kažu da kada si na moru, sve što izvodi iz mora je jestivo. Nije baš sve, iskreno rečeno. Ne bih ja preterivo sa tim stvarima. Znate, ima neki stvari koje imaju u naše ishrane, koje ste pomenuli, neki hrana koje imaju više omega-3 kiselina nego što imaju morske neki specialiteti. Riba sva nije baš zdrava toliko za ljudsku ishranu, a neka je čak i smrtonosna prema tome. Ne bi ja baš sve vadio iz mora i odmah stavljao u usta. Ima divnih stvari koje su i tekako kvalitne, recimo morsko jaje, nešto fenomenalno, ima ogromna količina joda, ako ga presečete, ono je okolo belo, unutra žuto. Ima samo što je mnogo veće, kao nojevo, recimo jaje. To je tema ovog danas. Često sam na tim brodovima, posebno teretnjacima, ne na turističkim, posada Filipinci. Ja nisam bio po tim brodovima, govorim samo o manjim jahtama. Ali kažu naši pomorci iz Crne Gore, iz Hrvatske, pa i Srbije, kažu kada oni skuvaju supicu laganu kao predjelo od svinjetine, da to kod nas pas maslom ne bi pojao, da nema šanse da se to proguta. Pa onda se ipak odluče da nađu nekog indusa za kuvara i onda provedu 2, 3, 5, 7 meseci na brodu tako što jedu samo pirinač, ali brod je zaista jedna posebna vrsta ishrane. Ne bito, pa je brod jedna zatvorena celina i vi sad ste tu neko vreme duže i gledate taj neki relativno mali broj ljudi. I ako vam kuvar ne valja, mila majko, to je strašno. To je najvažnije. Naravno, često su tu ljudi raznih nacionalnosti, ali se nekako priviknu.
Na kraju krajeva i mi smo se privikli na razne kuhinje na ovim našim prostorima koje do pre 50-100 godina nismo mogli da pomislimo da to postoje. Amerika se privikla na kolika ogromna zemlja, privikla se Velika Britanija, pogledajte, imperija. Oni su se privikli na kuhinje i poznatija su jela njihova iz njihovih bivših kolonija koja se jedu danas u samoj Velikoj Britaniji, u Engleskoj gore, nego ona jela koja su njihova originalna. Ta njihova originalna još jedu samo ne znam ko više tamo. Kad dodate koji je najbolji restoran u Londonu, pa naravno francuski. Jasno. Viktor Lazić, svetski putnik. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Šta ste odbili da progutate na vašem obilasku sveta? Pa nisam ništa. Sve što su sve mi nudili... progutali? Pa nisam baš progutao, ali sam probao. Šta je ono što ste se sami sebi divili da ste uspeli da... Pošto sam 12 godina proveo na putovanju i nekih stotinak zemalja sam obišao, već na samom početku sam utvrdio da je najpametnije da ne pitam šta to jedem, jer je vrlo verovatno da ću ostati gladan. I ja sam masovno mršavio. Za mene najbolja terapija za mršavljenje je bila putovanja. Događalo se da po 20 i nešto kilograma smršam za nekoliko meseci putovanja, zato što jednostavno mi je teško da jedem tu hranu koju mi nude. A kažem, pritom ne pitam šta je, jer zaista postoji opasnost da ostanem gladan. Sad malo upozorenje. Dakle, napravit ćemo mi sada pauzu, ali pre toga da znate da će u ovoj emisiji biti i onih uslovno rečeno šaljivih snimaka što sa vaših putovanja, Viktore, a što onih ko se to hrani živim glistama, živim hobotnicama. Zato mi je drago da je Milanko ovde da da dozu ozbiljnosti svemu ovom, jer smo se previše šalili na račun Kineza. Da li je pitanje šale ili je pitanje, eto, u Indiji je krava sveta, muslimani ne mogu da zamisli da neko jede svinju, a mi se, Bože moj, gadimo što neko jede pacova, slepog miša. Biće snimci, tako da spremite se ili završite ručak ako ste sad u pola ručka. Doktore Šekler, prvo da vas pitam, poznavajući divlje ptice i slepe miševe i tako dalje, znate koje bolesti oni mogu da imaju. Znamo da ste bili uključeni i u ptiči i u svinjski grip i posebno sad za vreme korone. Sa svim tim znanjem, da li bi ikada pojeli divlju životinju i da li uopšte jedete meso? Jedem meso, jedem divlje životinje, ali jedem one koje mi se dopadaju i koje ima smisla jesti. Koje vam se dopadaju? Pa znate šta, to je stvar kulture, stvar društva. To je više dimenzionalni problem. Nije to samo ili hoću da jedem ili neću da jedem. Znači, to je stvar i navike i običaja i istorije i nasleđa. Ako ćemo da, iskreno, multidisciplinarni je pristup u pitanju. Tako da kad me pitate tako, malo sam zbunjen, ali šta sam jeo? Jeo sam meso kamila, jeo sam, ne znam, žabe, jeo sam meso zmije, to sam jeo. Ali kad kažem zmije, znači to je bila srednja škola, odnosno osnovna, pa je bilo neko preživljavanje, neki kurs preživljavanja u prirodi, pa sam tom prilikom imao da probam. Ne više da probaš, nego da sam baš jeo. Je li nešto od toga ima smisla da jedete iz ugla gurmana? Ukusno je, eto. Za bilo šta od toga što ste rekli? Pa, što se tiče i žabljeg mesa i zmijskog, ona ima jedinstven miris koji je podsjeća na piletinu. Tako da nema neke bitne razlike od piletine. Ali vam se vrtelo po glavi svo to znanje da oni imaju neke viruse koje mi nemamo, da imaju neke bakterije koje mi nemamo, da to ipak nije kao pojesti prasetinu ili... Da li radi se o termički obrađeno meso? Znači, ne radi se o živom mesu. Najvažnije je da je termički obrađeno. Adekvatno termički obrađeno. Najidealnije je znači da je nešto skuvano. Onda to vas, da kažem, poprično štiti od mogućnosti da ćete... da smanjit ćete verovatnoću da možete da se zarazite, ali kad pričamo o uzročnicima zaraznih bolesti koji mogu da budu prisutni u divljim životinjama, smatra se da trenutno ono što mi posjedujemo znanje da to nije ni 0,1-0,2% od ukupne količine mikroorganizma koje mi još ne poznajemo. Znači, ono što mi smatramo da znamo, to je samo vrh igle. Mnogo više, tako je. Mnogo više, pitanje je samo nauke i metodologije do sada, šta je moglo da se otkrije, šta je moglo da se zna i šta je nađeno. Znači, samo ono što je u mnogome ugrožavalo zdravlje životinja domaćih, odnosno ljudi, pa je pravilo problem ili u ekonomskom smislu ili u zdravstvenom smislu za ljude.
Tek sa razvojem moderne metodologije sad imamo mogućnosti da otkrijemo mnogo više mikroorganizma i mnogo više vrste. Ima tu neka granica onoga bolje da ne znamo. Ja bih samo molila režiju da pusti pokrivanje gospodina Miodraga u svoje mesari. Jeste. Kako? Predraga, izvinite. Predraže, da vas pitam, vi kada birate meso na oko, je li vi možete da procenite kod nekog već sečenog mesa koja je starost u pitanju? Pa ja, obično meso mora da bude pregledano, bilo koje da je. Da li je to divljač, da li je naša domaća proizvodnja. A spremate divljač? Da. Pa divljač, to obično kupujemo jelena, srne i tako da. Inače, sve sam u životu probao i mogu da vam kažem, recimo, jedno lepo iskustvo jazavca spremati. Jazavca. Ajde da vidimo, ima jedan prilog baš o gusenicama, raznim bubama i tako dalje. Ljudi po svetu jedu živo. Mi nemamo tu naviku, lepo je rekao i doktor. Mi imamo kvalitetno termički obrađeno. Da vidimo snimak šta se u Aziji jede od živih insekata. Koliko je licemerno da mi jedemo to, probamo živo meso, jedemo tartare, biftek i tako dalje, ali ako jel žena to isto živo meso potopi da se prvo udavi u belom vinu, onda je to odvratno. Onda je to, ja sam sigurno su sad žene zgrožene, kao vidi jede crve, vidi jede stonogu, vidi jede gusenicu. Pa grozno je odvratno, mislim, jesti sad stvarno jedete gusenice ili jedete ne znam to koje, bez obzira da je to pijeno u nekom šampanjcu ili nije to, to ništa specijalno se neće desiti. Ali pohovani mozak... Na stvari kulture, treba biti realan. Očekajte... Mi imamo navike naše koje, imamo naše, odnosno ono što su nam rekli, još znate, to je tako, i to što mi je pričala baka, što su mi pričali roditelji, što sam čuo od prababe, e to ja isto radim danas. Znači, to pohovan mozak? Pa, pohvalan mozak je stvar koju sam probao, nisu tamo ispremali nešto u kući, ali sam probao prvi put u kafani, bio sam klinac. Tada su mi rekli pohvalan mozak i to mi se svidjelo. Ja sam rekao, wow, super, to je dobra stvar. I posle sam joj to često poručivao. Ne baš prečesto, to nije baš neko jelo koje treba jesti svaki čas. Pogotovo prvo što je pohvalno, a drugo mozak nije najbolji deo mesa od životinja. Ali vi shvatate nečiji mozak? Ja ne stajem na stranu vegetarijanaca, mislim da bi to bilo licemerno. Nečiji pohovani mozak u odnosu na jednu gusenicu koja se udavila u vinu, nije to neka moralna baš razlika prevelika? Pa nema tu naravno velike moralne razlike. Ne govorimo kad jedemo o moralu, govorimo o ukusu i o navikama. Jednostavno onome što smo nasledili kao našim kulturološkim navikama. Pa kod hrane nema savesti kad se ugladni. Evo Viktoroviću da pitam, ovo je jedan prilog o psima koji je nama negde baš onako udarena jedna pesnica na savest. Viktor je pojesti jagnje koje plače kad ga kolješ, pojesti prase gde skiči i krmača, skiči i prase, mole malte ne jedan drugog, znači nama je to u redu. Jer se mi gadimo ako prase ima 18 kilo, kao ma daj nemoj to da mi prodaješ. Ono što je manje beba, to je kao isplativije kupiti. Međutim, kada vidimo da u Kini jedu pse, mi smo veliki moralisti, to ne možemo da... Jeste probali psa? Da, jesam i mnogo drugih stvari. Da, što više, oni na tim pijacama odmah ubijaju pse. Dakle, imate živog psa koja gledate u kavezu i odmah pored je čovjek koji ga ubije i odmah ga na mestu isprži. Ali ga isprži onim ogromnim instrumentima za gas. Dakle, to je pod nekim ogromnim plamenom. Ja sad ne znam kako se to tačno zove. Brenner. Da, brenner. I odmah na licu mesta baci ga na pod, na prošinu. I pred vama ga isprži i odmah vam otkine ako hoćete da pojedete. Hajde da vidimo taj vaš. Ja vam nisam poslao najgore snimke koje sam imao. Malo sam, da kažem, izabrao blaže. Ali da vidim šta ste vi od toga. Hajde da vidimo. Ovo su snimci Viktorovih putovanja. U pitanju je pijaca koju je sad opisao pas. Thank you.
I sad, u koju kategoriju, domaće ili divlje životinje, spada pas? Jasno je da je domaća. Ali mi nije jasno u smislu kuhinje i meni je, onda bi i on trebao da se nađe pored koke. Ili, koja je opasnost, ali zaista, doktore, vas pitam, realna opasnost, naši, kažu penzioneri, nije istina, penzioneri, naši ljudi jedu golubove. I to je odavno i to postoji i sada, ali pojesti psa, to je ta linija morala o kojoj mi govorimo, jer se ipak u ovom delu sveta smatra za najboljim prijateljem. Da li postoji opasnost pojesti psa i da li tu ima razlike, pošto smo videli snimke Viktorove i sa pijace, tu ima šnaucera, pudli, ima krupnih pasa, ima mešanaca, ima uličara, onih koji jedu otpad. Znate šta, prvo posmatrite, svi psi su poreklom od divljeg pretka vuka. Aha. Znači, to što ste vi sad nabrali rase, to je kao da ste nabrali rase ovaca. Potpuno nebitno. To su rase iste vrste, jel? Znači, od šnaucera do najvećeg, ne znam kog psa, nebitno je, svi su poreklom od istog divljeg pretka. Tako da su ljudi procesom domestifikacije neke divlje životinje pretvorili u domaće baš iz razloga da bi ih koristili za sobstvenu ishranu. A šta kažete za ovo što je, izvinite? Ali hteo bih da me možda je trenutak da napomenem, znači u tom procesu domestifikacije gde su ljudi određene domaće životinje počeli da gaje, da žive u bliskoj kohabitaciji sa njima iz ekonomskih razloga i da bi uvek imali pri ruci meso, da ne bi morali da love, da ne bi morali da gube energiju, da idu u lov, to je uvek neizvesno da li ćete naći ili nećete, nego da imate, da razmnožavaju životinje dok su ukapirali kako sve to ide i šta je sve potrebno da bi od nekoliko životinja dobio mnogo više životinja, da to ima neke prirodne cikluse. U tom periodu su se ljudi inficirali sa mnogim bolestima koje mi dan danas imamo, a koje su poreklom praktično od tih nekada divi životinja, a u tom procesu domestifikacije, dok ste se prilagođavali hiljadama godina i živjeli u neposrednoj blizini, vi ste pokupili boginje od ovaca, pokupili ste boginje od ovaca, pokupili ste tuberkulozu od preživara, pokupili ste zauške od goveda, pokupili ste... Mnoge bolesti su praktično koje su sada normalno prisutne i mi ih svoja tamo kao naše, one su u stvari izvorno poreklom od životinja, koje smo mi pokupili kada smo počeli da gajimo životinje, da živimo sa njima. U početku to nije bilo odvojeno, odvojeni objekti, nego u vrlo bliskom kontaktu, da kažem. I onda sam ja to pokušao, ono je, mislim, ne znam da sam stigao da kažem. Znači, to je razlog zašto su Evropljani satrli Amerikance i otkrivanjem Severne Amerike, odnosno Južne Amerike, satrli ih sa mnogim bolestima i to se uvek pominje, ne znam, od boginja pa nadalje. Zašto su oni stradali, a zašto mi nijednu bolest nismo pokupili sa tog kontinenta i donili Evropu, pa da smo mi desetkovani, nego su oni desetkovani. Zato što oni nijednu domaću životinju, nijednu divlju nisu domestifikovali i pretvorili u domaću. Zato što nisu imali nijednu od tih bolesti koje su pokupili, pa da bi preneli nama. A mi smo se već navikli na te bolesti hiljadama godina i onda kod njih kad se pojavi ta boginja goveda, da oni to nisu imali, nijednu domaću životinju, onda su oni stradali. Ali to znači i za ono, sa kraja na kraj sveta, tipa nas može da ubije nešto što u Aziji jedu i obrnuto. Jedan biolog je lepo rekao, mi smo došli u taj stadion civilizacije, sve što postoji negde, postoji svuda. Znači, nekada je to bilo, to postoji negde, ali je to daleko 6 meseci brodom, pa i na tom brodu će sigurno za 6 meseci da se razbole i svi će da pomiru ili će da ukapiraju da nešto nije u redu. Pa to neće stići u Evropu ili ne znam gde. A sada je to 6 sati i vi ste promenili kontinent. I to ne samo jedan čovjek, nego 100.000 ljudi. Znači to, ja to uvek kažem usud globalizacije. Znači korona je samo jedno upozorenje, jedan mali primjer šta može da se desi i ništa više. A čekajte, ali vi zaista... Ne da ćemo mi da izvučemo neke pouke iz toga. Ne, mi teško učimo. Zato što je novac postao merilo svega, a kada novac postane najvažniji, onda vi više nemate ničem dobro da se nadate. Ali možemo da se držimo toga da je potekao od nekog Kineza koji jede slepog miša? Znate šta, ja uvek kažem, a šta je tu, šta menja stvar? Ajde sad, pošto puno vas to pita, ne znam da li je pravljen, da li je pobego, da li je namerno. Prvo ovde ja ne vidim da je niko imao interesa da se ovo desi. To je prva stvar. Znači, ne vidim da je neko profitirao od svega ovoga. Druga stvar, moglo je i u prirode da se desi i sve upućuje na to. Znači, ja volim da gledam stvari racionalno. Znači, kada uporedite ove viruse koje mi imamo, ceo svet ih ima, i kada uporedite sa virusima koji su nalaženi u zadnjih 10 godina i 15, možemo da kažemo, u slepe miševe, to je vrlo slično i vrlo blisko.
nemoguće da je slučajno. Znači, vrlo je velika verovatnoća da se tu nešto desilo. A kada pričamo o laboratoriji i da je to napravljeno, to je zato što je neki rad izašao 2015. još, gde su dva virusa kombinovana, odnosno jedan koronavirus i drugi korona iz slepih miševa i drugi korona humani koji se lako prenosi kod ljudi. I oni su iskombinovani i eksperiment na laboratorijskim miševima je pokazao da kombinacijom ta dva virusa dobijete patogenost onog povećena onog slepoga, a prenosivost dobija od ovog virusa koji je porekao čovjeka i da to može da funkcioniše. Ali to je na nivou naučnog rada. Takav tip radova, taj tip rada imate na hiljade objavljeno godišnje. I za taj nesretni rad niko ne bi ni znao da se ovo nije desilo. Znači, ono objavljeno 2015. to su svi mogli da čitaju i ljudi se bave time baš u smislu da planiraju, odnosno da dokažu da su moguće te stvari da se desi u prirodi i da dobijete nešto što može da napravi veliki problem. To je svrha bila tog rada. I igrom slučaja bili su autori Amerikanci i Kinezi. Mi su zajedno napravili taj rad koji je bio u naučne svrhe objavljen u naučnom časopisu. Ništa, da kažem, ništa ekskluzivno. To bi bilo zaboravljeno. Vjerojatno ga niko nije ni čitao da se nije ovo desilo. Jasno. Ali generalno ta ideja pojesti ili ne pojesti slepog miša je ono što nas razlikuje, zato što mnogo životinja živi... Šta ste vi rekli? Jazavca ste jeli. Jazavca. Prosto nemate ideju to da pojedete, jer prvo u supermarketu imate dostupno ono meso na koje smo, ako ništa drugo, navikli. Evo kako izgleda kada vam je sasvim u redu da, kao što mi pojedemo pačetinu malo ređe, ali je pojedemo, ili ćuretinu malo ređe, ali je pojedemo, izgleda spremanje slepog miša. Kažete, svašta bi probali, svašta bi jeli. Evo, videli ste čorbica, on ko u džakuziju uživa. Jel bi pojeli ovu čorbicu? Nikada. Ali vi shvatate da tako žena koja jede slepog miša nikada ne bi, recimo, uzela mleveno meso ili pohovan mozak? Pa to je stvar kulture hrana, kao šta voli. Znači, običaj i su zaokruženi u onom mestu gde se živi. Taj živalj, znači, on je naviko na te slepe miševe. Moram da vas pitam, gde ste vi to probali jazavca? Pošto ja imam jazavičara, pa mi je zanimljivo. Imate dve vrste jazavce. Imate onog koji se jede, imate onog koji se ne jede. Eto, ja bi se vjerojatno uvatila za pogrešno, ko za pečurko. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje u programu ste, izvolite. Hvala vam. Ja se zovem Mića. Poštovanje, Mića. Evo ovako, ja imam 92 godine. O, bravo. Bravo, mi ću čestitamo. E, sada vam ispričam. Kako sam došao do 92 godine? Kako? Kako sam se hranio? Nemojte da ste jeli slepe miševe, Mićo, molim vas. Sad nisam. Niste valjda jeli slepe miševe? Ne. Dobro. Ja sam, prvo, odmah da vam kažem, za 20 godina zadnji pojao sam 1200 kilograma meda. Meda? Meda. Dobro, bravo. Drugo, ja se hranim više vegetarijanski, više na pari, meso, ne jedem meso. Doručak mi je, više radim, recimo, kukuruzno, brašno. Sve to, čekam, Mićo, sjajno, ali recite mi, vi ste negde najviše rasli, razvijeli se 1940. Te godine su poznate baš po nestašici hrane. Ja sam rođen 28. godine. Pa eto, da će ovog 40. ste najviše rasli i razvijeli se. Šta ste jeli za vreme rata? Znamo da su se tad jeli i jelo se šta se našlo. Korenje, a ne? Ja sam sa vreme rata živeo na selu kod roditelja i mi smo jeli ono što je na selu se proizvodilo, zdrava hrana, nije se stavljao, recimo grožđe smo jeli, nismo ga ni prali, jeli smo ga onako, uđemo u vinograd i ovdje oberemo grožđe i pojedemo. Dobro. Onda daje paprika. A zašto ne jedete meso? Pa meso ja... Je li skupo? Ne, nego moja sestra, ona je završila kinesku medicinu, i onda je napisala knjigu ABC zdrava hrana Milica Stojanović. Ja sam se po toj knjizi hranio. A zašto? Jeste se razboleli, ne daj Bože? Nikad nisam bio bolestan.
Ništa, jedino sam izvadio slepo crevo u 28. godine. To je bilo pre, jel, 70. Da. Znate kako, sve ste nam rekli i to jeste negde srpska navika, ali ljudi iz različitih kultura ili iz neke potrebe i nemaština probaju svašta. Su vama malo gadni ovi snimci koje puštamo danas? Ja to ne bi ukusio. I ja vas potpuno razumem. Ja vas potpuno razumem. Verujte, ja volim da spremam, sam spremam hranu. Bravo. Sam spremam hranu. Onda vodu ne pijem, ovu našu dunavsku, savsku. Nego? Pijem razne vode, kako se pojavili na tržište. Aha, dobro. Onda sam čovjek koji sam isključio mržnju, zavist, pakost. Ono što čovjek najviše uništava. A to jeste najveća hrana. Hvala vam puno što ste se javili. Dali ste nam jedan lep recept, a mi vam želimo još jedno 30-40 godina da nam se javljate u program. Hvala vam, Điko Mić. Ipak srpska navika... Prvo mi recite za te jazdarce, nije mi jasno. Iz kog kraja je, da li iz vaše kraja je... Iz naše kraja, iz naše kraja. Ima dosta tu jazavaca, ima ljudi koji... Iz Pirota? Da, idu u lov. Da se uhvate jazavca, pa onda to radimo ili da bude dimljen, ili onda kada na pari, pa se spremaju razna jela. I mogu da vam kažem da je strašno ukusno meso. Na čije meso liči jazavac? Pa liči na jednu lepu teletinu, tako. O, bravo, pa nisam znala. Teletina je skupa, nadam se da, kao što kaže, jazavičetina nije skupa, jel? Može kod vas u kafani da se posluži jazavac? Pa ne bi možda... Mušteri ne bi možda to prihvatili, ali naše društvo, to koje tako gajimo... Mi to tako spremimo, onda napravimo jednu lepu večeriku. Eto vidite, mi jedemo jazavca, a recimo u svetu se dosta jedu pacovi, jedu se miševi, jedu se morski prasići i tako dalje. Jel bi jeli to? Pa što da ne bi probao? Miševe sigurno ne bi, ali... A što ne bi miševe od svega ovoga? Malo mesa? Možda neka mrskost, nešto što ne bi mogo da... Ajde da vidimo, imamo baš jedan prilog o tome, o jednoj celoj pijaci na kojoj prodaju pacovi i sve. Inače, spremao sam žablje batake i to je išlo baš super onako. Pričat ćemo sad i o žabama i o golubovima. To je ipak deo naše kulture. Da vidimo kako izgleda pijaca ili prodavnica sa pacovima što imaju manje mesa, sitnijim životinjama. Da vam je nešto lice, nije izraz neki, nisam ja nameravala da vam otvorim apetit, ali opet suprotno od toga malo ste me iznenadili. Pa da, ima neke stvari koje se navikneš, jednostavno da ne jedeš. Ne gledaš to tako. Evo to, da li mi nešto jedemo? Pogledajte, evo, pomenuo si rat malo pre godine, tamo 40. godine, na ovim našim prostorima. Mnogo ljudi je gladovalo i po selima, ne samo u gradovima. I da li je neko jeo tada, a mislim da je to izuzetno mali broj koji jeste, jeo, recimo, žabe, žablje batake. Izuzetno su retko ljudi to jeli, bilo ih je, a danas je to specijalitet. Imaš nekoliko beogradskih restorana koji kažu žablje batake. Gledam decu, jednog klinca, gledam dečkić mali, ovoliko, pojede jednu porciju, drugu porciju, mu otac treću porciju, gomila ovako ni žablje batake. Dete pojede, kaže, fantastično je. I obožavate. E vidite, a to je nešto što su ljudi malo ne umirali, a nisu htjeli da jedu pre... Pola veka i malo više. Ista stvar je i sa pužem. Ta sluz nama ne podsjeća nas na hranu. Da, puž se ne jede takav sluzam i to on se priprema 9 voda, pa se radi, pa se dodaje svašta, pa se vrati. Posle, kad je potpuno pripremo, se vrati onda u njegovu školjkicu onako. Ali on je već onda u puteru sa peršom i tako da je. Tako da ti puže u suštini ne okusiš ni više. To je to malo štos, onako kao jedeš nešto što je neobično. Koliko tih štosova ima? Tipa, jeo sam supu od kornjače, jeo sam... Raje od ajkule, jeo sam... To su već, neke su stvari ovde i zločin, odmah treba reći. Evo, pomenuo si, recimo, jedemo, da li bi jeli šišmiša? Ja ne bi jeo šišmiša, ne zato što mi se to gadi, verovatno i zbog toga, da budem iskren. Ali prvo, to je krivično delo u zemlji Srbiji. To je doktor i rekao, da.
prema tome što bi se bavio nečim tako. Kad bi bilo krivično delo da se ubijaju jaganjci u zemlji Srbiji, ja sigurno ne bi išao i tražio. Mislim, nikad nisam zaklao jagnje, ali sam i evo jagnjetinu, moram da priznam. Dakle, odeš u kasapnicu za mene, kao kad sam od klinac, kad sam bio, jagnje raste u kasapnici, znaš, u samoposluzi, da ti znaš, to ne ideš ti tamo pa ga zakolješ i ono plače i to. To mi to ne gledamo niko, znate. Svi ovi koji, ljudi koji jedu meso, jednostavno o tome ne razmišljaju. Ali vidite da doktor kaže da upravo tim odomaćenim životinjama mi smo već odavno nismo stvorili imunitet, ali smo preuzeli mnoge bolesti. Baš od tog 300 grama mlevenog iz nekog supermarketa i tako dalje, mi smo tim putem došli do toga da su neke bolesti poput tuberkuloze, boginje i svega što je doktor čuo. Ali kažemo ovčije boginje, tako ih i zovu. Vidite, ja sam uvek pitala zašto su ovčije, doktore, hvala vam puno. Ja bih samo, pošto ovde, da malo neke stvari razvijem. Jedno je da vi kažete da li biste jeli, a jedno je da kažete da li biste probali. To nisu iste kategorije. Jedno je to da vi jedete, to znači da vi imate tu... Redovno, da. Da jedete redovno, a jedno je da probate. To je jedna stvar. Druga stvar, pričamo o... Da vas zatvori neko ili da vas pusti dve nedelje da ne jedete ništa. Ja znam da biste vi jeli i žabu, i zmiju, i pacu, i miševe biste jeli. Siguran sam. Znači, ljudi su u nuždi jeli sobstvenu nogu u avionskom udesu gde je čovjek ostao bez noga da bi preživao, pojeo sobstvenu nogu. Koga ste upoznali? Pa upoznao sam četvoro ljudi koji su bili u avionu 1982. godine koji je udario u vrhove Anda i kada su morali svoje pokojne prijatelje da pojedu da bi preživeli. I Fernando Parado je jedan od mojih prijatelja sada. Ovo je vrlo bitno da razjasnimo. Znači, ne pričamo o ishrani, pričamo o ishrani, pričamo da li bi probao. To su dve vrlo različite stvari. I pričamo o resursima. Znate šta, nekad je postojao u Americi golub selac. Milijarde su postojale. Po tri dana se nebo nije videlo kad se on selio, zato se zvao selac. Oni su ga surovo lovili zato što je to bilo jeftino, a bili su ogromni. Oni su bili negde oko 700-800 grama jedan. I to je ono meso koje ti pada s neba. Mislim, bez veze pucaš gore u jato nepregledno i samo ti pada meso. I oni su za nekih 60-70 godina svečano proslavili da su zadnji komad ubili 20 i neke godine i to više danas ne postoji. Iskorenjena vrsta. Bizoni su bili na ivici. Zato što isto besplatno pristupačno ti je. Ne ulažeš ništa, odeš, ubiješ, uzmeš kožu ili ne znam rogove, a meso ostaviš, ono ti ne zanima. Ili uzmeš samo ono što ti je najkvalitetnije meso, ostalo te baš briga što će tamo neko da umre gladan i što su Indijanci ubili koliko im treba. Hoću da kažem, sve pristup resursima, pitanje cene, pitanje održivosti, pitanje pristupačnosti. Znači, neki jedu majmune u Africi. Oni jedu iz nužde, oni to zovu bush meat, znači jedu svašta. Jedu i glodare, jedu i majmune, jedu sve što im je pristupačno zato što žive kao sirotinja na obodu velikog grada, ne može da priušti, nema materna sredstva da kupi ono što uobičajeno jedu ostali. On jede ono što ulovi pa još prodaje i jednostavno tu su uvek rizici da se pojavi neka bolest. Mi kad pričamo o slepim mišima, mi ih optužujemo da je neko jeo supu ili ne znam šta, tako se obično kaže. Ali dve bolesti slepih miša su se pojavile 90. godina, Nipah i Hendra virus, koji uopšte nije ih niko jeo. Šta se desilo? To je opet interes čoveka. Znači, u Indoneziji su organizovali ogromnu proizvodnju svinja. Proizvodnju svinja u muslimanskoj zemlji, zato što je se počela povećava populacija Kineza, koji su bili biznismeni, strani investitori, ne znam kako ih već zovu, i oni jedu svinje. Onda je bilo potrebno da imaš svinjsko meso u Indoneziji, a oni neće to da rade. Onda je bilo jeftino da uzmeš američki kukuruz, pa da doteraš, pa da utoviš svinje blizu luka. Pa su kineski vlasnici kupovali, krčili šumu da bi tamo napravili farme. Da bi imali što manje transport košta žita vodom, pa onda vrlo blizu tu farme da bi imali sopstveno meso. I desilo se da su iskrčili prašume, desilo se da slepi miši više nisu imali svoje stanište, desilo se da su počeli da se kače na farmu svinja i da ono što uobičajeno slepi miš, odnosno svaka životinja radi, da defecira, odnosno da urinira, da mokraću i izmet, da padaju na svinje. I počeli su da uginjaju svinja, a onda i ljudi. I onda je smrtnost bila oko 60%, ljudi su imali upale mozga, dok se razjasnilo, prošle su meseci da se vidi šta se desilo. I onda se odmotala ova cela priča. Znači, bila je čista ekonomija koja je zadrla u džunglu. Znači, svaki put si ti ušao tamo gde nisi trebao.
Znači, svaki put si ušao u ekologiju virusa mikroorganizama i uključio si to u sobstveni lanac, a pošto je sad saobraćaj trgovina, sve može da ide bilo gde, kao što Viktor može da obiđe za 7 dana celu planetu 2-3 puta i da se juče kupao u Indoneziji, a da je danas došao ovde i da je donao nekog parazita teorijski. Ako mu radi lada. Nikoga neće pregledati, ali zato ako uzmeš psa da ga voziš za Švajcarsku, tražit će ti nalaz krvi, tražit će ti nalaz da je vakcinisan, tražit će ti sve papire. Ako uvoziš kravu iz Austrije, tražit će da ide u karantin 40 dana, tražit će da inspekcija sve to pregleda, da se uzme krv, da ide u institut, da se pregleda na 7-8 bolesti, da se ne unese neka zarazna bolest koja će da zarazi populaciju naših krava. Ispada da više vodimo računa o psu i kravi nego o čoveku. Zato što očigledno krava i pas ne nosi novčanik. Čovek nosi novčanik, troši lovu, pa je bitno da ti dođe potrošač, turista, da ima što više prenoćišta, da je, to je super, samo neka oni krava i pas ne nose novčanik. Ali zato gazda mora da plati za njih. Onda je to, ispada da više vodiš računa o životu životinje, ne kažem da ne treba, nego o životu ljudi. Došli smo do tog stadijuma. I ovo je samo upozorenje. Šta da je smrtnost bila 35% kod ljudi od korone? Šta da je smrtnost bila 35%? Šta? Evo, samo pitam. Da nije 0,3, da se ne majicamo, da je 30. Ne bi trebao niko nikakve zakone donosi. Nikog ne bi pustili u kuću. Pa vi prvi ne biste izašli iz kuće, ne biste neko... Pa pucali bi jedni na druge. Dotle bi došlo. A to, pazite, to je moglo i ovako i onako. To i može i dalje. I može i dalje. Isključeno da će, se neće dogoditi. Ja bih samo dodao, ne mislim da oni jedu to samo iz nužde. Mislim da tu postoji i gurmanluk. Dakle, postoji ljudi koji zaista kulturološki uživaju u miševima, pacovima, zmijama i tako dalje. Naravno, to je nama čudno. Ali ja sam nekako navikao da to prihvatam kao da je normalno. Kao što mi zec, on tako. Da, mi zeku. Meni je meso slepog miša jako me podsjećalo na začetinu. Jeo sam miš. Da, jesam. Sisar. Zašto si jeo miš, slepog miša? Pa tako je bilo društvo, svi su jeli, pa sam i ja jeo. Nisam tražio, nisam odbio. Tako je, spontano se to dogodilo. I kako je ukus? Pa kažem, kao začetina. A ili se jedu i krila ili samo... Da, pa sve oglođete kao normalno. Međutim, kao piletinu kada uzmete. Ali ono što je meni recimo bilo još čudnije. U Japanu obično kravlje meso. Krava koja je ne znam koliko godina masirana. Masirana. Zamislite, uposle posebne masere da masiraju kravu godinama da bi onda to meso bilo ne znam posebno mekano i koje naplaćuju jako skupo, naravno. Jesi ga probao? Jesam, naravno, to je specijalitet. Pa odlično je, ali nije vredno tih para, mislim, najiskrenije. I pritom, ne samo što ih masiraju, nego ih još daju im da piju pivo iz ne znam kog razloga i tako dalje. Sve su mi to objašnjavali, ali... Puštaju muziku. Da, pa dakle, krava carica dok je ne posluže. A jedna još stvar, nedavno, pre nekoliko meseci, prvi put sam probao foketinu. Foketinu. Jeste, foketinu i to je jedna izvanredna priča sa Eskimima. Zapravo, ne znam da li znate više, ne bismo trebali da ih zovemo Eskimi, nego Inuiti. Pošto je Eskimi inače ime... Ali neće naš narod znati o kome govorimo ako kažemo Inuiti. Da, kažemo, da, Eskimi inače znači ljudi koji jedu živo meso i oni se vređaju na taj naziv, a oni sami sebe zovu Inuiti. A Inuit je zapravo čovek, dakle, kao Rom. Imali su Evropljani ogroman problem kada su trebali da krenuli da pokrste Inuite, da ih prevedu u hrišćanstvo. Najveći problem je bio kada je Hans Egede, to je jedan veliki misionar, došao na Grenland i sad prevodi moče naš, uči ih i kaže hleb naš nasušan. Niti ljudi znaju šta je hleb. Šta je hleb? Kad mi je pokazao hleb, oni gledaju i čude se koji će nam hleb i još treba da se molimo hlebu. Da nam Bog da tu čudnu stvar koja nam je nejestiva pritom. Da, kao da su nama doneli foku. Da, i znate kako je Hans Egede to prevazišao? Kako? Tako što je promenio oče naš i uveo je foke naše nasušne, daj nam danas. I oni su se svi pokrstili, primili hrišćanstvo i stotinama godina se molili sa foke naše nasušne. Stvari, vaš zanat je negde spasonosan, zato što kad jedemo živo mesto, živu ribu, živu lev, vidjet ćete sve šta se sve živo jede. Vi kad kuvate, vi nam spasavate glavu. Vi ste meni već rekli da ste mi dali... Jel to znači da imam posao kod vas? Jedan počasni fok. Dobrodošla. Dobrodošla, jel? Evo, ja ću vam zato pokloniti jednu bluzu iz našeg udruženja. Ovo je bluza koju nosim ja na takmičenju. Ne samo ja, nego celo naše društvo. Sedite, hvala. Znači, to je društvo koje ide stalno po svetu i svim našim bivšim republikama. Znači, ovo je poklon od našeg predsjednika Zorana Miraševića.
Ja mislim, ako je broj mali, zamenit ćemo kasnije za jedan broj veći. Ako počne da dolazim kod vas, broj će biti mali. A za sad se nadam da je taman. Hvala vam puno. To kad spremate mužu ručak, stavite, bit će mu slađi ručak. Ide nešto ispod ili ne ide, ako već neće. Došli smo do... Koje je udruženje, nisam čuo? Udruženje ugostiteljskih i turističkih poslanika Niša. A Niša, aha, je dobro, hvala. Inače, ja sam Piroćanac. Piroćanac, da. O tome ćemo posebno da pričamo. Kad sam vas pitala po čemu ste vi Piroćanac, šta ste, štedite, trebalo mi je 15 minuta da nabrojite, ugasite sijalice, ne da bojler, ne da šta još branite. Kad odemo da kupimo sprej za muve, prvo se vratimo da izbrojimo koliko ima muva, pa onda sprej. Dobro, onda ste, onaj put ste bili ozbiljni. Idemo na živu hranu, ne idemo na uštedu gasa i struje zbog toga, nego idemo na živu hranu. Opasnost od ovoga što je čovjek probao živo meso mleveno, opasnost od tartar bifteka, opasnost od svega što jedemo živo. Koliko se uvećava šansa da prinesemo sebi neku bolest koju ta životinja ima? Normalno da se uvećava. Sad mi pada na pamet recimo toksoplazmoza. To je parazitska bolest koja se vrlo lako preko sirovog mesa može prenese. Trihineloza isto. Trihineloza, naravno, kod divljih svinja, kad pričamo o divljim svinjama, i domaće i divlje svinje moraju da se pregledaju posle klanja. On to sigurno zna, zato što se bavi time profesionalno. Znači, a divlje su naročito rizične. Znači, pod obavezno mora da se pregledaju. Jer tu je najgore što nema lečenja. Ostavljaju posledice doživotno. Ne možete to, da ne gnjavim previše, ali završe parazitski oblici u mišićima. I tu trajno ostanu. Pa se vi zezite šta živo je. I kod svinje i kod konje, isto opasno da... Tako je, tako je. Ali da ne optužujemo samo mikroorganizme, možda je trenutak da jednu drugu stvar razjasnimo. Bez zajednice mikroorganizme niko od nas ne bi bio zdrav. Znači vi, pretpostavljam, bilo ko od nas, ne pretpostavljam, nego znam, svako od nas od 1,5 do 2 kg mikroorganizme ima na svom telu i u svom telu. Znači u ovom trenutku vi imate više ćelija mikroorganizme nego vaših sobstvenih ćelija. Negde 6 do 7 puta ima više ćelija, bakterija. Što me sad plašite? Već me ova hrana plaši. Ali vi ste zdravi. Zato što su vam one nužne za zdravlje. Ako ih nemate, vi biste bili jako bolesni. Ne biste mogli da živite. Jer te bakterije u vašim crevima, u vašim plućama imaju svoju funkciju. Na koži imaju svoju funkciju. Znači, nauka je tek sad napravila neku metodologiju da može time da se bavi. I tek sada se radi analiza detaljno koliko sve vrsta i koliko svega ima u crevima čoveka. Da biste vi svarili hranu i iskoristili maksimum ono što vam treba, vi morate da imate te bakterije. Vi ne možete da dođete do vitamina bez toga. Znači, nisu svi mikroorganizmi odmah u startu patogeni i izaziva bolest. Ne. Pa evo jogurt, kiselo mleko, pivo, alkohol, pa to su sve produkti mikroorganizama. Pa ne biste imali ni rakiju, ni pivo. Ok, ali oni su to napravili. Svaka im čast. Nikad se nisam zahvalila. Znači, to je jako, čitava jedna tehnologija postoji koja se zasniva na produktima mikroorganizama. To što se uzme meso, pa se samelje 2 puta, pa zri, mikroorganizmi u stvari daju taj ukus da meso počne malo da se raspada, da ne kažem da se osjeća. Da bi onda to bilo kvalitetno. Ono to sigurno bolje mnogo zna nego ja u pravom praktičnom smislu. Francuzi u pacu... Ne možete uzmete sveže meso, samenjete i napravite roštilj. Ne može. Nego mora malo da se to isprlja, pa da ostoji, pa da sazri, pa da mikroorganizmi krenu da šećer razlažu, da dobije tu aromu. To je onda predrži pitanje za vas. Kažu Francuzi da drže živo meso ispod kuhinskog elementa do 28 dana. Kod nas, ako stoji 2 dana, to ti odmah dođe mama i kaže, ovo je od juče i bacaju đubri. Pa znate šta, svinjsko meso je baš najslađe kad mislite da li da ga bacite ili da pojedete. Onda ti najslađe. Vi ste legenda, vi ste legenda. Je li Francuzi tako rade, da li ste ih upoznali? Pa kako je nastao tartar biftek, isto tako, znači od uginulog konja, znači iseče se ono koliko mogu da stave na leđima konja, stave ono sedište ili sedlo, da li imaju sedlo ili ne, jasno na tome. Znači, kako se konj znoji, on izbacuje so, soli to meso, so ga drži, prave ti mikroorganizmi svoj proces i tako i to nastalo. Šta bi oni onda... Zašto je taj tartar biftek najskuplji? Pa eto, zato što se sad pravi od bifteka, biftek, znate da je ipak najskuplji deo mesa. Da, dobra, ajde, nekim budu. Proces mora da ostoji, 4 do 14 dana, zavisi od kog recepta i tako dalje. I na kraju krajeva, a najskuplji je ovaj od... Poki. Ne, ne, ne. Ja sam i dalje na poki naše natočke. Gde se
masiraju bikovi, tako da to je već ozbiljna priča. A i svako meso mora posle klanja da ostaje u hladnjači najmanje 24 sata pa onda da izađe u prodaj. Da. Šta ste živo veca jeli? Ujede se svašta živo, jede se pre svega mnoge morski specijaliteti, iz mora se jede. Svašta, evo rekao sam, ovaj je od školjaka živi. Danas ćete to naći na našem Jadaru. Puno ljudi jede od prilepke, evo recimo. Svako dođu klinci, odakle god da dođu, iz koje god dela sveta na Jadransko more, on će vas skinuti sa kamena na prilepak i probati i kaže to je super, recimo to će jesti. Imate neke, recimo, neke stvari koje mi ne jedemo uopšte ovde, a koje su svetski specijalitet, a morski, recimo, i nažalost sve ih manje ima, zato što su toliko skupi i tako retki, a to su morski krastavci. Oni nisu krastavci povrće, nego su naravno životinje, jel, koje žive. Zašto može da se jede? Ja znam kako da ne, to je deca specijalitet. Se sa tim prskaju kad ga gnječe. Tako je, to je ono malo, pa on ima malo unutra, pa se prska. A kako se on sprema? Ovo se sprema u Kini, recimo, u Japanu. Oni to uvoze tamo na veliko i to je izuzetno skupa stvar, kao što je skupa, recimo, tunjevina, koja ide u hiljadama dolara po kilogramu kad se radi o kvalitetnoj tunjevini. Znači, to su izuzetno skupa jela. Iako ja odmah tvrdim da bila ona živa ili se, znači, može da se jede isto kao što jedemo tartar biftek, možemo da jedemo i tunjevinu isto tako pripremljenu. Na kraju krajeva mogu da se te mlevene stvari pripremaju od riba. Evo, imamo ovde jedan slučaj, potpuno ovde da je kobasica da pripremljena od lososa. Prema tome, to je nešto što je stvarno veliki, jel da, specijalitet. Ali je problem sa velikim ribama, jer dugo žive u moru. A kad žive dugo u moru, onda su pune onoga što u moru ima, a nama to nije zdravo, recimo živa. Žive. Tako je. Generalno teški metali. Teški metali, generalno. Koji se akumuliraju i ne mogu, pošto je ona na vrhu lanca ishrane, hrani se drugim ribama, a dugo živi, onda ona sve akumulira i ne može da izbaci, na kraju ostane sve u njoj. Ono što je bilo u hiljadama riba koje ona pojela, sve je u jednoj. Sve u jednoj sad, tako. I to ostaje. I to kažete, ono je afenome ribu, košta ne znam koliko para i čuda. Je li vi to ovako ili onako spremali, teški metali će ostati, pa će ostati. Znači, to se... Smuđ, štuka u našim uslovima isto to rade. To isto rade, tako je. Isto dugo žive, a na vrhu je lanca ishrane i sve se akumulira. I zato jedeš fino male. A svi hvali, da. Zato su girice divote. Recimo, evo šta živo, recimo, jedno, sećam se, u jedno vreme sam radio nešto u Holandiji, bio tamo na televiziji i onda su u jednom malom mestu gde se nalazi njihov televizijski centar, zove se Hilversum, i tu ima pijaca. I onda tamo subotom oni jedu, svi dođu tamo masovno i jedu žive haringe. Znači, kupe tamo na ovome na pijaci, oni su tako mali. Kao foki. Kao poke, da, kao da haringa je riba, jel da je to? Ona je mala, to su male haringe, one su znači zdrave, ali mislim, nema razgovor, nemaju probleme sa teškim metalima, ništa, nikakvih problema, ali ljudi to sve onako celu onako pojedu. I tu je i usoljena riba, ima tu dosta toga, uglavnom primorju koje to klopaju. Međutim, videla sam jedan snimak koji me je, onako, aj sam zaprepastio, prejaka reč. Baš smo govorili o Eskimima, jel, moramo tako se obraćamo da bi se znala o kome se radi. Kada se ulovi ta foka, posebna čast ili privilegiju da se pojedu njene oči imaju deca. Zato što valjda ima najhranjivije i tako dalje. Da, kod njih postoji poseban pijetet prema životinjama koje ubijaju. Oni smatraju da životinja svojevoljno daje svoj život. Dakle, ne, da to nije samo zasluga lovca, nego da je životinja to htela. Recimo, kada ubiju foku, oni će prvo fokina usta isprati običnom vodom, kako njen duh ne bi putovao žedan na drugi svet. Dakle, to je prosto drugačiji odnos prema tim životinjama. Jer znate kako, oni bez foka ne bi preživeli. Dakle, to je 1000 godina, jedu 90% ishrane im je foketina. Jer sve drugo je mnogo teže uloviti. Dakle, foka ima najviše, blizu su obale. Tako da, ja mislim da verovatno u okviru tog običaja... A šta im je iznenađenje ako im je redovna hrana foka? Šta je njima onako, poslastica, čast, retko se nalazi, raduju se? Pa oni se naravno najviše raduju kad ulove kitove. I njima je dozvoljeno i dan danas da love kitove, dakle dobijaju određenu kvotu koliko smeju godišnje. Mene su takođe poslužili nekom supom koja je bila... I? Pa odlično je bilo, da. Odlično je bilo. Šta si jeo živo? I postoje specijalizovane mesare, koje su inače kao ogromni kiosi, potpuno u staklu. Tako da svako ko prolazi može da vidi obešeno meso, foki, kitova i tako dalje. Šta si jeo živo? Pa jeo sam dosta stvari poluživih ili relativno živih, ali ono što mi je najodvratnije, dve stvari koje mogu odmah da se setim. U stvari, jedna stvar nije toliko živa. Mućak.
Dakle, na Filipinima razbiju jaje u kome je već formiran fetus. Do pola je formiran, nije potpuno formiran. Ali vi vidite glavu tog fetusa, vidite... I treba živo to da pojedete. Sa malo sirćem? Ne, ništa nisu. Samo tako, samo kako su ga razbili, odmah su mi dali da ga pojedem. I? Pa bilo je odvratno. Probao sam, ali stvarno to je... Nisam mogao do kraja da pojedem taj fetus. Jeste odvratno. To se koristi u virusologiji za umnožavanje virusa. Pileći embrioni stari do 9 do 12 dana, to vam je recimo osnov za proizvodnju vakcina za influencu, za grip recimo. Na tome se proizvodi. Tako što se virus ubaci unutra i on se razmnožava na embrionu, na njegovom tkivu i onda posle nekog vremena vi ubijete embrion, odnosno prekinute to umnožavanje i onda izvlačite određenom metodologijom, prečišćavate virus i to postaje vakcina kasnije. Tako da znam tačno kako to izgleda, tako da verujem apsolutno. Evo se znate da možete i da probate. Još jedna stvar koja je bila vrlo gadna. Kada sam bio u džunglama Amazonije, dugo smo se probijali kroz džunglu i bio je problem da nosimo toliko hrane koliko nam je trebalo. I onda moj vodič je rekao, nema problema, mi ćemo usput naći šta treba, ješćemo. Pili smo tako što smo sekli neko drveće koje ima jako puno vode, pa onda prosto ga isedite nekako i bude vode. A vodič je to znao nepogrešivo da prepozna. Recimo, protiv malarije smo se borili tako što nađemo mravinjak, posebno neku vrstu mrava, izudaramo ih da svi izađu, pustimo ih, stavimo prste, ruke, tako da što više mrava bude po nama i onda ih razmažemo. Ubijamo ih i utrljamo ih, da. I taj miris mrava odbija komarce. Međutim, u toj avanturi amazonskoj, ono što je bilo najteže, to je jeli smo neke, ja ne znam kako to da nazovem, embrione. To su beli, mala jajašca, bela od glista ili ne znamo čega je. Ali unutra, mislim, se pomera. Nije, živo je. Živo. I trebate tako da ga ubazite u usta i u usima, da ga ubijete i ubijete. Baš tu ćemo sada da pustimo. Prvo da uključimo gledalca, a onda ćemo kod tih embriona koji se vi jedete, a ono vam se migulji, beži vam po ustima. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje u programu. Zoran iz Kruševca. Izvolite, Zoran. Jednu kratku priču, doći na 3 minuta vremena, neću više. Vrlo interesantno. Pošto sam ja jeo jazavca, pa bih volao i to da se čujemo, a i vi da čujete pravu istinu. Ajde, da čujemo istinu jazavca. Bavim se inače prepariranjem ptica i štavljujem koža, pa mi je došao neki jazavac u ruke da to prepariram. Ja sam odrao meso, najavim mojim kolegama, u 14. oktobru sam radio, da imam divlje prase. Rekao, zaklaćemo divlje prase, sutra donosim na ručak, nemoj niko mezo da ide. Svi se složili i ja sam to stavio da ispečem. Pekao sam i okretao glavu, kako je to... Ne daj Bože da vidiš očima, kao mačka neka, nikako je bilo. Kad sam uzeo da sečem meso, jagnjeta, praseta, ja to ližem prste, ližem dasku, ja to nisam mogao da pogledam. Odnosno u fabriku, u 14. oktobru sam odneo, jedva se čekao ručak. I ja sad sa strane posedali smo, pogledam ko je uzeo jedno pače, on je uzeo još dva odmah. Istog momenta. Rekao, šta je bre ovo ljudi, da li je ovo moguće? Kad sam probao, nije mi bilo žao što sam odneo, jer se to pojelo apetitom. To je nešto, niti jagnjetina, niti teletina. To je toliko lepo da ja ne mogu da opišem. Ako nastavimo ovako, siroti jazavci stradaći? Evo, ja vam kažem, znači ja se bavim štavljanjem, puno ljudi donose, jazavac budi do 20 kg veliki, da znate, ne budu to baš mali, to je čista životinja, koja kad iskopa jazbinu, listica dođe na mokrim usu u jazbinu, on pobegne, a on... izađe, a listica dođe tu. Znači, to je čista koja... Ovo je kukuruz, ja već znam da je bio na tom terenu. Nije mi poznato, čuo sam da postoji još neka vrsta koja se ne jede, nisam znao kakva je ta vrsta i koja je. Predrag će to da nam objasni. Ali ovo, baš bi volio to i da čujem, najviše zbog toga zovem, ali ovo sad kažem, kad biste probali, verujte mi da biste ostavili jagnjetinu i teletinu i sve živo bi ostavili jazavca. Što se mene tiče, nema ptice do prasice. Još jednom, samo pola minuta. Podlo sam društvo neko kući koji su radili nešto oko neke izolacije, nešto smo tamo radili. Zanimali se i među njime je mene žena radila, supruga neurologiju u Kruševcu, jednog doktora, neću da ga imenom ko je, i on je došao. Ja kažem, spremit ćemo jazavca, a imao sam i domaću kobasicu. Kaže, ti si lud, bre, se čude ljudi. Ja to spremam, ako ne budu jeli, poješi ovo. Verujte, ni kosti nisu ostale. Vera. Znači, to je nešto izuzetno bilo. Oba puta je tu u Renu klasično pečeno i jedeno je bilo.
Volio bih samo da mi objasni razlika koja je, evo, koja je ta jazavac koji se ne jede. Predrag će da vam kaže, hvala. Sljedeći put kad imate priliku da isečete to na komade, kao što mi radimo one sušenice, i stavite u so neko odstoji 21 dan slobodno. Malo belog luka, naseckanog, dobro soli, posle malo više soli. Kad treba da izdimite, rasolite malo u vodu, stavite u pušnici, pa da se čujemo jeste jeli bolju sušenicu, dimljeno meso. A recite mi, razlika između tog jazavca koji se jede i ono koji se ne jede? Pa, mi ovo zovemo svinski, a ona je kukuruzni jazavac, tako da... A kako ih, po čemu ih razlikujete? Liče oni ovako na oko? Pa, po snazi se razlikuju. Jel može ove što se jede da ima 20 kila ili je čovjek pojao pogrešnog? Može, može, može. Koliko kila ima taj što može da se jede? Pa tako, otprilike neki zadnji zaklon 12, 13, 15 kila ne može više da ima. Pa ne, ali to je poznato, tačno se zna koji se jede jazavac. Da, da. Jazavac se jede onaj kog uhvatite. Onaj koji pobegne se ne jede. No. Taj nije za jelo. Taj nije za jelo. Stali smo pre uključenja kod Viktora koji je jeo neke larve, ne zna ni on sam, koje su mu bežale po ustima. Hobotnica je jedna od najukusnijih plodova mora, kako zovu. Međutim, i ona se jede živa i to u Japanu. Ne znam koga mi je žao, nje ili hobotnica. Dobro je prošla. Molim? Dobro je prošla. Dobro je prošla. Šta može da se desi? No, super. Pa može svašta da se dogodi. Međutim, najčudnija stvar za koju sam dobio recept, a nisam probao, u džunglama u Aziji je recept za ljudetinu. Dakle, mi zaboravljamo da su ljudi... Koliko si ti, Viktor, ljudi upoznao koji jedu druge ljude? Pa oni svi tvrde da nikada nisu probali, da nikada nisu jeli. Ja u to ne verujem i sad ću vam reći zašto. Ljudetina se jela do pre 50 do 70 godina u džunglama jugoistočne Azije, to je sasvim... sigurno i to je utvrđeno i naučno. Plemena koja danas žive, koji su njihovi potomci, svi tvrde da to već decenijama ne praktikuju i tako dalje, ali i dalje imaju recepte, znaju kako se to sprema. Ono zašto sam ja bio zgrožen i zašto sam mislio da i dalje možda to postoji, to je zato što su mi opisivali da su najukusniji ljudski prsti. I detaljno su mi govorili kako je to, ima ukus slatkih banana i tako dalje. I ja sam onda primetio u jednom plemenu veliki broj ljudi da nemaju prste. Da. Tako da sad ne znam da li su se međusobno častišavali ili kažnjavali, šta je kako bilo u pitanju. Kako se sprema ljudetina, jesi zapamtio? Pa zapisao sam sad, to je bilo 2007. godine. Da ne ulazim u detalje. Da, bolje da ne ulazim u detalje. Ali vrlo je zanimljivo, recimo, mi kanibalizam doživljavamo kao i sve ove druge stvari. Uvek jako burno reagujemo. A evo da vam ispričam kakav je bio kanibalizam u jednom plemenu u Indoneziji. Radi se o ostrvu Sumatra, pleme Batak. Kod njih je to bila krivična sankcija. Dakle, ukoliko čovek ubije drugog čoveka, izda svoju otadžbinu ili siluje ženu, u posebnom magijskom ritualu pleme i njihovi sveštenici, šamani, proglašavaju tog čoveka za životinju. I kao dokaz da ga smatraju životinjom, oni ga pojedu kao što jedu životinje. Ajmo sad da ponovimo, molim te, samo zbog ove naše borbe protiv nasilja nad ženama. Koje je to kraj sveta? To je Sumatra, pleme Batak u Indoneziji. Znači, u Sumatri onoga ko siluje ženu, on je životinje i njega pojedu. I njega pojedu, da. Mislim, to su radili ranije. Smijem se kaže podržava. Koga proglasi izdajnikom? Izdajnikom, da. I ko ubije drugog čoveka. Mislim da je to prilično drugačiji način kanibalizma nego što bismo mi pomislili prvobitno. Jedan od najneobičnijih recepta, znači ako je neko mogao da se strese veca, uspeli smo, jeli, i njega da stresemo. Francuzi imaju tu ideju, sad se vraćamo na ovu priču, ne ideju, imaju praksu da meso drže 15, 20, 25 dana na nekoj temperaturi koja je slična sobnoj i u nekom pacu, u nekom prelivu, nečemu i apsolutno nemaju problem sa tim, kako ste vi rekli, čim krene malo da smrdi, spremno je za roštilj. Kod nas postoji fobija od toga, posebno posle ratova. Pa neke vrste mesa moraju svakako da se drže duže. Neka ne možete, neka bi se ukvarilo nakon određeg vremena. Nakon 5-6-7 dana katastrofa, imate mesa koja stavite piletinu, od nje neće biti ništa nakon 5 dana, 7 dana, možda je bacite samo. Neće ni kuće jadno da je jede više posle toga, a mačke su navikle već odavno na pirulice, one koje jedu više. Retke su mačke koje hoće i biftek da jedu danas u Srbiji. Više ljudi vole da jedu piletinu nego što vole mačke da jedu piletinu. Idemo na pijecu, mačiću, kučiću i tako dalje. Ovo je takođe Viktorov snimak, a onda prelazimo na to, kako kažu za određene Piroćance, tamo da nema kučića i mačića, tamo ne sedaš u restoran. Tako je. A onda ćemo i zašto. Kad su Piroćanca ljudožderi stavili u kazan da kuvaju,
kuvaju, kuvaju, pa ga izvuku, pa tuku ga, tuku, pa opet postave, pa ponovo. I pitam, dobro, što ga toliko tučete, šta je sa... Pa kaže, on sve je pojao krompir, dolao u kaznu. Najslađe se šale na svoj račun. Evo, Viktor je donao snimak jedne pseće pijace. Kokošije i pileće i ne, mačeće i ne znam više gde, zmija, gde nije. Da, da, da. Kako ima i? Zmija i pacova je bilo i zmija dosta. I pacova. I... Zmija je ukusna. Zmija ukusna. Yes. Evo, čuli smo i od doktora ništa posebno. Ništa posebno. Kao riba, kao igun. Pa dobro. Nije, na živinu. Na živinsko. Ali razlikuje se, nije, nisu iste sve zmije. Ne znam. Očigledno zavisi i ko sprema, jel? Pa i od vrste zmija, verovatno. Dok ne bude stigla zmija u Pirot na Roštilj, nema ništa od ne, toga. Ne, zmije se kod nas ne jedu, ali sam ja evo na preživljavanju. I zmiju, i larve, i guštere, i kornjaču, i sve ono što smo mogli da pronađemo. A sad ćemo za kornjaču. Evo, dakle, ovo je pijaca, ovo su pacovi, jel? Koliko smo videli po nekim manirima, ili se jede na štapiću, ili se drži za repić. Ili, ili da prostite, stavlja se neki kao čepić u zadnjicu i to uglavnom tako ide. A sad i umakle ih u sosove obavezno. Molim? Obavezno u sos i sa čilijem i tako malo mora da bude. Izvini, nisam pikantno. Znala da pacov bez čilija nije dobar. Ali evo i to smo danas naučili. Zašto ste jeli kornjač? Imao sam preživljavanje kad sam bio u armiji. Aha. I onda sve što smo mogli da ulovimo, sve se jelo. A kasnije ste saznali za te čuvene recepte, kuvani čorbe od kornjača i tako dalje? Da, da, šta smo mi onda mogli nego na običnom žaru pećemo, jedemo i to je to bilo. Znači. Jasno, jasno. Imamo nekoga na vezi, dobar dan. Halo? Halo, izvolite, u programu ste. Halo? Dobar dan. Dobar dan. U programu ste, izvolite. Hvala lepo. Ovako, zovem iz Bora. Dobro. Hoću da vam kažem da je pre 50 godina, vi ste rekli da mi Srbi ne jedemo svašta, ali hoću da vam kažem da sam ja lično, ne znajući, ne samo ja, nego celo društvo, da smo bili mladi, mi smo jeli meso, pa to je bilo, plaćala se rezervacija pre nego što se dođe u taj restoran. Jer se to je bilo fantastično, nismo znali šta smo jeli. Pa dobro, šta ste jeli? Piće je bilo maltene džabe. A jeli smo kutiće. A gde ste vi to bili? U Srbiji? Da, da, u Srbiji. Okolina Zaječar. Neću navedem mesto. To je na ulazu Zaječar. Dobro, ćete mi reći, su vama rekli da su to kutići? Ma, slušajte me dalje. Mi to nismo znali. Mi smo jeli muzika uživo. To je bilo jedenje svašta. E, kad je nešto neko provalio da jedemo kutiće, poslali su inspekciju. I? Inspekcija je našla. Pošto se tada koža otkupljivala i od jagnja se i od svečega, prodavala se koža. Na tavanu te zadruge, to je bila zadruga, hala jedna, stolova, preko 200 stolova je bilo. Oni su našli njemu na tavanu kučiće kože, on nešto je klao i prodavao meso, nego je sušio i prodavao i kože. Pa li vam fali nešto? Evo da vas pitam, ili vam fali nešto? Ma ništa nam nije falio, samo vam kažem. Mi od sramote nismo smeli da kažemo da smo jeli. Nego prođemo po jedan pored drugo, znam da vidio sam ja tebe i mene. I onda prođemo jedan pored drugo i vićemo, av! Av, tako ste se pozdravljali. A recite mi, jeste imali nekada psa za ljubimca? Pa kako da ne, ali nisam znao da šta jede. Ja sam mislio da to je jagnjetina. To je strašno meso, tako lepo pripremljeno. Lepo pripremljena. Pa da, i ukusno. Pa to je prsti da li... A zašto ste se onda posle toga stidili što ste jeli kuće? Ne razumijem. Ljudi se danas hvale. Pa to nije u našem jelovniku kao što... Znači, kulturološki razlozi. To je ono o čemu je pričano. Da, da, ali što je bilo ukusno, bilo. Ajde, pa znate šta, vi peti put pričate kako je ukusno, a sada vas ja ponudim, ne bi ga pojeli. Pa vi da mi ponudite, sigurno ga ne bi pojeli. A nekom iza leđa nema nikoga, vi u Kini, ono, sajam kučićeg mesa, kučićih gulaša, niko vas ne vidi, niko neće da vas osuđuje. Pa pojel bi, verite, ako ne bi znao, pojel bi. E, pa to je tema ove misije. Hvala vam puno što ste se javili. Koliko licemerja mi po šerpama krijemo kada druge kritikujemo i gadimo se, a sami tu pohujemo mozgove i tako dalje. Dakle, za Pirot je važilo da bi uštedili. Prvo, vi koristite najkvalitetnije juneće meso tako što prvo, ne idete sami na Staru planinu u otkup. Zašto? Ja, znači, ako pričamo o peglanoj kobasi,
Znači, o junetini pasan. Da, da, ali za peglanu kobasicu ne može june koje je u toru. Znači, mora ono koje je tovljeno koncentratima i to ne može da se napravi peglana kobasica. Znači, mora meso, znači, planinsko, ono gde je paslo, gde je bilo, kako naši kažu na seva, znači, pušteno od jutra do mraka, tamo je u planini, tamo pase travu, tamo ima onaj komad soli, ima izvor vode, znači, pase preko 500 različitih biljaka trave. Znači, to je čisto ono mesto koje od njega mogu da napravim peglanu kobasicu. Od ovo neće da izdrži ta peglana kobasica, da, znači, ovo sam napravio još pre 7-8 meseci. Znači, ona će trajati godinu dana, dve. A ovo ne može da se uradi. A sad mi recite, zašto vi ne odete da pregovarate sa tim ženama čije je june? Pa ja kad odem, za mene je druga cena. Da, i onda oni znaju da držite kafanu, da, pa nabiju cenu. Kafanu, i ako je za vas cena 200 dinara, za mene 300. I koga šaljete da kupi june? Pa imam tu jednog drugara koji ide da kupuje. On je Savo, bio siroma, da, on je bio trgovac te stoke i on zna. Znači, poznaje stoku, poznaje kvalitet, poznaje to i za njega je druga cena. Evo sad su vas čuli, pa pazite šta radite. Ta razlika čime se hrane, to je ono što sam htjela da vas pitam još na početku, a to je, i vi ste objasnili za to čuveno jato, stvarno priča koju nisam znala, tragična priča o tim golubovima koji su imali po 700-800 grama. Naši ljudi, evo, od 90-ih to važi najviše za penzionere, jedu golubove, jedu ne samo penzioneri, ne jede se samo iz nemaštine. Ptiči i grip. Mi smo tih dana, mene je čak baba terala da izbacim papagaja iz kuće. To je sve ono što se sramim rekli, sam vrh noža, koliko mi znamo ili ne znamo. Jesti živinsko meso ili ptičije meso koje nije uzgajano, koliko je to opasno? A jedu se jarebice, nije, jedu se... Pa nije opasno, sami ste rekli, ne bih ja to sad da ponižavam ni jednu kategoriju stanovništva, pa kao penzioneri jedu golove, ne bih stvarno to... Pa evo, čovjek se osjeća nikad... ugroženo zato što je probao psa. Živ, sam sebe se stidi. Slušajte, ja sam se naslušao tih priča. U svakom kraju ćete da čujete. A to uglavnom rade kafeđije namjerno da bi pokvarili posao. Ako su ljubomorni nešto. Ja nikad nisam čuo da je veterinarska inspekcija bilo gde pronašla dokaz da se to dešavalo. Ovakvih priča se u svakom kraju Srbije ćete naći. Ali to je uglavnom budalaština između pojedinaca koji drže kafane. Pa sada da bi mu napakostio, ne znam, ubije par pase pa mu kao tamo stavio. To je, mislim, potpuno budalaština. Što se mene tiče, ja verujem u to, a sad ko misli drugačije, neka to radi. Nikada nije dokazano da je to bilo drugačije. Mislim, kolike kulturološke odbojnost prema tomu da je teško poverovati da bi neko nekim tamo ljudima koje poznaju svog kraja zvao i dao im da jedu psa. To je sigurno da je teško izvodljivo uopšte. A ovo priča za Kineze... Ali mi htio da se nadovežem na ono što je malo pre nešto rekao Viktor, vrlo lepo, kad je rekao vodu kako su pili, kada je rekao kako su koristili mrave. Znači, tu imate primjer kako ljudi žive u toj lokalnoj zajednici u harmoniji sa prirodom i kako oni znaju sve da upotrebe za neku svoju korisnost, a da to ostane. Ništa se ne uništava, sve ostaje. Znači, imate primjer kako živi čovjek u zajednici, u harmoniji sa prirodom, ne uništavajući je. Tu Amazoniju, gde sad neko to spaljuje pa hoće da proizvodi soju, pa da onda tom sojom tovi junad, ne znam, živinu i da to sve nestane. Znači, čovek je najgora životinja, najgori dvonožac na planeti je čovek. Znači, pored ptice koje su dvonožce, ja mislim da je čovek mnogo, mnogo gori. A kada je pričao o ljudožderstvu, o kanibalizmu, da. Znači, jedna do dve bolesti, ja mislim dve, čak malo sam zaboravio, koje su bile poznate pre nego što se pojavila bolest ludih krava, o kojoj sada ne govorimo toliko često. Znači, ona se pojavila zato što smo hranili preživare mesno-koštanim brašnom preživara. Znači, uginulom kravom i uginulom ovcom, mi hranimo kroz koncentrat, dodajemo, pa hranimo drugu kravu i drugu ovcu da daju više mesa, više mleka. Nije logično i pomalo je odvratno. Nikada ne treba istu vrstu hraniti sa sopstvenom vrstom. Isto kod ljudi se desilo, znači, nekoliko sindroma, paralize, bolesti centralnog nervnog sistema se dešavalo baš u plemenima koja su ovaj, kanibalizam aktivno, da kažem, primenjivali. I onda su vremenom ta plemena desetkovana. Zato što su sopstvenu bolest centralnog nervnog sistema prenosili, a naravno što su volili da jedu mozak. I prenosili su sa mrtvih na žive. I praktično su dovele sebe do ivice opstanka, ta plemena, koja su baš bila aktivno. A imam dobar primjer, beloglavi sup, recimo. Da? Kao lešinar. Gdje vi oterate mrtve životinje, kravu, ovcu, sve vam to hoće da jede. Donesite mrtve ptice, neće.
neće da jede nijednu mrtvu ptice. Svoju vrstu. Neće da jede svoju klasu životinja čak, zato što zna da one bolesti koje su praktično, na koje su osetljive ptice, a on je ptica i on je osetljiv, znači sve što ima perje, što ima krila, što leti, on neće da jede kad je uginuo. Zato što zna da je velika verovatnoća da mikroorganizmi, ako su prouzrokovali bolest kod tih ptica, to će se preneti na njega. Ali zato bilo šta od čega je uginula krava ili bilo koji sisar, neće. On je otporan na to. Znači, svest o tome da sopstvenu vrstu ne jedeš, to je empirija na životinskom nivou. Pričala sam sa Vecom o puževima. Ta naša instinktivna odbojnost prema nekoj hrani, nisam sigurna da li je Viktor ima, pošto je probao sve. Pa da, to je vaša odbojnost. Pa imam, nije to... Je li to samo lično? Samo vaša odbojnost. Samo moja odbojnost. Znači, to nije neki instinkt koji ne govori, bo ovo nije za jelo. Mislim, stari ljudi ovde kod nas u Srbiji, koga ja znam, su jeli puževe. Nije to neka... Da, sad se jede. I sad se jede, nije to nešto... Moji su jeli, to znam. Da, stari ljudi su to jeli. Ma i sad se jede. Da, da. Da, golubove. Moj deda je voleo golubove. Jelo su. Supica od goluba, to je... Jeste, jeste. Ništa čudno u tome. Ništa čudno, nije neobično. Kada se tako nekome prilipi da kolje pse za roštilj i tako dalje, ja sam sigurna da Pirot ima svoje. Vi ste prošli put izazvali buru ovde poziva, svi udri jednom po drugom. Šta je s vama, Piroćanci? Pa kod nas, ja ne verujem što kaže gospodin, da je neko zaklao psa. Ili možete vi nešto da uradite, da li čuje komšija, da ne vidi neko da odvoje i da vi to spremite. A da ne lane da, neko. A da ne lane. Još da je taj, i da je još taj sušio kože na tavanu i prodavao. Znači, svako bi se pitao šta je to, je li tako? I pitao bi se svako šta je to. Meni dođe hladnjača iz klanice ispred radnje da skine meso i nakon par minuta dođe inspekcija. Neko prijavi odmah. Od komšije? Da, da. Šta je, Piroćanci? S kim se vi družite? Se družite vi međusobno? Pa družimo se normalno. Normalno, zivkate inspekciju čistih hladnjača. To je tako da... Dobro. Koliko kafana ima u Pirotu za koje vi mislite da su vam konkurencija? Pa konkurencija postoji u neradu. U radu nema konkurencije. Dobro. U radu nema. Znači, ja ima dosta dobrih kafana, ima dosta dobrog roštilja. Ono što mi možemo da pružimo, kažem, mi se snabdevamo za planinskim mesom, jer okruženi smo planinama, Starom planinom, Suvom planinom, Vlaškom planinom, tamo da je ipak, tu su ruže vetrova koje raštite, znači, od raznih tih bolesti. Znači, trava je ekstra, voda planinska, stoka je stvarno kvalitetna. I gde god odem u koju državu na takmičenje, kad ponesem ovo meso i kad oni dođu iz Beograda, Kragujevca, da staje znam iz ovih gradova, kad kupe ono meso što je u mesari, njihovo meso je već u startu pokvareno. Znači, to je meso nafiskano hemijom, vodom, da ono ne može da izdrži. Samo, znači, na deklaraciji piše oko upotrebe 12 sati, ili tako? Da. A mi putujemo nekad po dva dana do Italiju, Grčku, Tursku, gde ga odemo. Na koliko može ovako spremljeno mesto da stoji i da čeka da se ne pokvari? Ovo vaše? Pa dobro, ovo je pečeno, ovo je termički obrađeno. Ovo je termički obrađeno, znači na ovoj temperaturi ovde može da stoji 20 sati i više, sigurno nećemo biti ništa. Dakle. Ili već ispečeno na 800 stepeni. Tako. Nije frka što stoji. Kada saberete sve što ste pojeli, ovo nije nikako sad neka priča živela Srbija. Ovo je realna priča. I uopšte se ne bojim time čija je sarma, čija je baklava, čija je musaka. Realno, na kom smo mi mesto i na kojoj smo mi to promaji kontinentalnoj? Pa mi smo na velikoj promaji. Pazi, dosta toga su kod nas, ajde da krenemo. Doneli su Turci. Turci su uzeli od Arapa. Arapi su uzeli od Indijaca. Znači, nije to zbog tako jednostavno. Nikako da se zapati ta riba. Jednu stvar da pogledam. Šta se desilo? Nije to tako davno bilo, ali pre nekoliko godina. Jedna ekipa televizijska, ja mislim da je NOS-ova bila holandska ekipa, oni su dobili zadatak od... Pare su dobili od Europske unije, užasne pare su dobili, da otkriju jedan problem kulinarski. A ovde, čija je šopska salata? Ajoj. I to su, pazi, čija je šopska salata. Oni su njima dali u startu neki 1.800.000 eura za emisiju. Pa je to užasan novac, jel da, za naše emisije. Možda praviš televiziju kod nas celu godinu dana, malu televiziju rekla. E, ali oni su to dobili. I došla je ekipa 5-6 ljudi, oni su se bavili 3 meseca ovde i sad su igrali prvo, ko su šopi? Pa sad ljudi ni ne znaju ko su šopi, jel da, ko su, gde žive ti šopi, šta su, jesmo mi šopi, jesu ovi i tako da je. Dakle, šopi su, to je područje severo-zapadna Makedonija, severo-istočna, izvinite, Makedonija, jugo-istočna Srbija i onaj deo Bugarske do Sofije, ajde tako da kažemo, to je neki šopski deo orijentacijono. Ali, pazite, Albanci, Bosanci, Hrvati, svi tvrde da je šopska salata njihovo nacionalno jelo.
I sad su ovi krenuli u istraživanje od jednih do drugih, od stručnjaka. Napravili su film, dva sata jednom film, veliku priču o tome kako čije je šopska salata. I nisu došli do pravog rezultata. Ne. Zašto nisu prosto testirali ko zna da pleše šopsko kolo? Pa dobro, to je isto sve pričali. Vi jedete nešto što se zove šopska salata, znate, to jedete, a jedete u vašoj kafani, pa kaže to moj još deda imao kafanu i on je to pravi. Šopsko, da. Ha, da, to je to. To je jasno. Ko da se zatme, srpska sa sirom. Srpska sa sirom, da. Viktore, ista stvar. Dakle, u kojoj zemlji si zalutao, a ti si i usvajan u određenim zemljama. Jesam, ne znam čiji si ti sve sin sada. Ne znam ni ja, ajte što vi ne znate, ali... Ajte što vi ne znate, nego ne znam ja. Ne, stvarno, ko te sve usvojio do sada? U Mongoliji su me usvajali najviše. To je kod njih tradicija. Ja sam tamo bio u nekim nevoljama. Pokvario mi se auto, ladom nivom se zaglavio u pustinji i tako. I onda jedna porodica u jurti me usvojila na nedelju dana. Tako, živeo sam sa njima. I tu tek šta sam pojao, da. A moramo sad da vidimo neke pokrivanje sad o tim tvojim putopisima. I svi su te nudili hranom iz kuće. To nije restoranska hrana. To nije. I recimo na tim proputovanjima koliko je važan deo zauzimalo to, a šta se tamo jede? Pa naravno da je važan deo, međutim ja sam nisam neki preveliki gurman, tako da meni to nije bilo prioritetno. Šta sprema ovo? Je li ovo žena pretpostavlja? Da, ovo su lepotice u jednom plemenu, zove se Mursi u Etiopiji. U Etiopiji sam se strašno namučio i za neka dva meseca siguran u 15 kg sam smršao. Vidi. To je baš bio problem sa hranom. Oni jedu u jednu tanku palačinku faktički, samo što je to još siromašnije. I tu malo stavljaju hleba, eventualno kozijeg mesa. To je luksus kada ima kozijeg mesa. I to su sve mrvice. Voće vidim da je kult i po ovim kapama koje nose. Da, ali voće ćete vi da nađete na kapi, ali ovako da ga jedete teško. Dakle, ovo je neka stvar luksuza, jel? To je stvar luksuza, da. Veliki je bio problem. Avokado jedino znam da je relativno bio u izobilju. A od čega je onda ovaj momak ovako krupan? Pa šta oni jedu? Jedu sve. Ili ima nekih privilegija tamo, nekih klasa, nekih... Kako da ne? Ja mislim da ovaj koji je bio, da je on bio šef tog plemena. Ovo je crkva Svetog Đorđa. To su iskopane crkve u kamenu, izdubljene u dubinu. Među najlepšim pravoslavnim crkvama na svetu spadaju. Dakle, to su pravoslavne kopske crkve. Ovo smo sad odletili u Južnu Ameriku, ovo vam je Rio. I tu si se već malo bucnuo. Ovo su favele, tamo sam se bio šišao na ćelavo da bi im prihvatili, da bi mogao po tim favelama da napišem neke tekstove. Ovo je opet Amazonija, da meseci nešto danas sam bio. Ovo je Australija, pustinja, evo 146 km pravo. U Australiji sam probao kengura. I na moju žalost ubio sam jednog kengura. Ubio sam. Ajmo ovde da... Nisam ga ja ubio, on se samo ubio. Izvršio sam ubistvo? Izvršio jeste, samo ubistvo. Zašto? Kenguri imaju jedan problem, koliko sam ja razumeo, oni ne vide pravo. Vide samo levo i desno. Dobro. I dok sam vozio, kengur je iz sve snage udario u moje vrate. U lad? Ne, bio je drugi auto. Nisam mogao da odnesem auto do... Sirot. Da. I samo se prevrnuo sa strane. Bilo mi ga jako žao. Ja sam čak bio prijavio šerifu, jer sam mislio možda će da pošalju nekog veterinara, možda je još živ. A šerif mi se nasmio i kaže, pa ko je još vozio u Australiji da nije ubio kengura? Mislim, nemoj nas zamlačivati. Jesi ga sahranio? Pa nisam. Poslije se ispostavilo da je to stvarno redovna situacija. Mislim, video sam puno ljudi koji su... Jesi ga pojao? Pa nisam njega, ali poslije kad sam bio gost nekih aboriđina, oni su u svoj kadi, u zgradi. Ubili, mislim, doneli kengura i tu ga pripremili. U stan, da. Živo kengura, ubili ga? Pa da vam kažem, to je nešto što rade širom sveta, zato što te zgrade koje su pravljene, koje su sada moderne svuda u svetu, nisu prilagođene lokalnim uslovima života. Dakle, na Grenlandu oni isto imaju veliki problem, oni foke isto u kadama gule i spremaju. Nema gde da, mislim... Ali ne nose živu foku u kadu. Pa ne, ubiju je prethodno. Pa to, da. Ali gde će da je oguli, gde će da je pripremi. Da, ali ovo da vodi živo kengura kroz gradu, još da li radi... Pa nije živ, isto su ga vjerojatno ubili. A, isto, aha, dobro. Bio je mrtav. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite u programu. Mica iz Kragujevca. Dobar dan, Mica iz Kragujevca. Jeste, Mica iz Kragujevca. Da li ste ikada jeli magaretinu? Nisam.
Magaretina je nešto najlepše što sam mogla da jedem, sve naravno ovih naših klasika, teletina, junetina i tako to. Ona je prvo u društvu, niko nije ni znao da je to magaretina. To je izgleda standardno da se ne kaže šta jedete. Da, to je bilo neko društvo, intimno, tako i ne znamo šta je, ajde, pogađamo, neko je rekao teletina, neko je rekao jagnjetina, međutim, na kraju je ispalo da je to bilo magare koje dan pre toga jadom galamilo i muvalo se oko nas da nismo znali šta će biti sutra da s njim. A vi ga mazili, jel? Nešto fantastično. E, sad da vas pitam. Ako niste jeli, a imate priliku, probajte. Recite mi, da ste znali da je to magarence od juče, da li bi ga jeli? Ne znam da li bi ga jela, ali bilo je tako rešpečeno, pa sočno, pa blistavo, onako masnjikavo. Ma bilo je, što kažu, da prste pojedete. Nemojte to, vidite da Viktor poznaje ljude koji jedu prste, nego da mi kažete, kada bi opet bili u prilici da jedete magareće meso, da li bi ga jela? Ja bi. Da ja bi magarcima. Ali sam jela pršut od medveda sa Romanije i to nikad ne bi više jela. Zašto? Žilava šta? Jao, to je mirisalo na urin, mislim, medved, možda bio i mator neki, otko znam. Ali ovo magarence je bilo malo, mlado. Jao, dobro. To je bio doživljaj sa jednog letovanja iz Makedonije. Pa vidim da ga pamtite. Emisija vam je divna. Hvala vam puno i ja uživam. I ja uživam. Mnogo toga sam prvi put čula. Baš vam hvala što ste se javili, doktore. Dakle, ajte da sastavimo neku statistu. Isturala nam je emisija kroz anegdote, ja to najviše volim i nije kraj anegdotama, daleko od toga. Da, čujem neko pomene magare, kada sam bio u Mongoliji, kada mi se pokvarila lada, nisam imao dovoljno novca da otplatim to što su popravljali i tako dalje. I uposlili su me na jednoj farmi magaraca. I nekoliko dana sam morao da pere magarce. Što tako kupuju? Redovno kupuju magarce? Pa redovno. Sad ja zaista ne bih znao da vam kažem zašto su ih kupali, šta je bilo. Uglavnom, posao je bio jako naporan. Što? Nisu mi nemirni? Pa da, vrlo je teško prati magarca, mislim, to je... Ne znam, nisam probala, moram da... Prati magarcu uši, pogotovo veliki broj. Pa nisam upravo uši, ali... To je izreka. Da, ali telo je bilo... Ali što sam htio vam kažem, recimo, tu sam bio... Sa šta je problem? Što vi tu komunikaciju s tim ljudima, oni znaju nešto malo ruskog jezika, to su ljudi koji imaju ozbiljne probleme s alkoholom, inače u Mongoliji, tako da su većinom svi pijeni, tu komunikacije neke velike nema. I sad, recimo, kada me oni pozovu za ručak, šta će oni meni tu da spreje? Pa verovatno je to meso bilo meso magaraca, nema šta drugo. A možda i nije, ali... Hoću vam kažem da zaista u većini slučajeva čak nisam ni znao šta jedu. Verovatno ni oni ne znaju. Pa znaju. A verovatno ne znaju ni što kupaju magarce. Pa ne, ima neki razlog, sigurno. Ali magareće meso i konjsko meso ima nisku pH vrednost. Ono ne može dugo da traje, ono je kiselo. Kiselo, tako. A je ukusno, evo vas da... Pa može da se jede prvih par dana, inače ne može. Ja kažem, Piroćancima uporno objašnjavam, jer meni tradicija u izradi tih kobasica, prevađevina, ne može magareće meso u peglanu kobasicu, jer on se brzo ukiseli. I ta kobasica za 10-20 dana posle sušenja, njoj treba 40 dana da se osuši. Ono već dobije drugo vrenje, dobije kiselost. Jasno. Upravo je, osnov svega, meso nije kiselo, nego ima mnogo šećera, glikogena, koji služi kao energija za kretanje konja, kao životinje koja trči, ali i magarac vrlo slično tome. I po prirodi svoje vrste, biologije, imaju dosta glikogena, odnosno šećera, u mišićima. Da bi odmah ta energija se trošila na kretanje. I onda taj šećer, kada se životinja žakolja, on brzo se pretvara u mlečnu kiselinu, odnosno u kiselinu. I to je ono što on dobro primećuje. Znači, ukiseli se. To urade mikroorganizmi isto. Znači, to je zrenje. Moram da vas pitam. Mnogo šećera brzo pretvara. Ali ja sam hteo da iskoristim priliku da vam kažem da je sve to u stvari pitanje tih navika, šta se jede, šta se ne jede, vrlo prosto u suštini. Znači, pitanje je bilo prvo koje vrste životinja su domestifikovane, koje su pripitomljene. Uglavnom one vrste koje nisu nama konkurenti po hrani i hrane se biljkama. Zato što čovek ne pase i ne može da koristi celulozu i svega 10% celuloze možete da svarite, to je jako malo, znači 90% će proći trave kroz vas, onako kako ste i pojeli. Ako je termički ne obradite, ne seckate, ako to ne stoji pa da fermentira kao kisel kupus pa da se kuva termično, šta znam. Znači, domestifikujete životinje kojom nisu konkurenti. Drugo, koristite ih kao izvor proteina. Treće, ta životinja treba da se brzo razmnožava. Četvrto, treba da je mirna.
Peto treba da prihvati vas kao dominantnog mužjaka. Tako da su sve ovo životinje krda, i ovca, i koza, i goveda, to su sve životinje koje čoveka doživljavaju kao najjačeg i kao predvodnika. I zato su mirne. Zašto u Južnoj Americi lama, koja je isto preživa, nije uspela se pripitomiti? Zato što ima vrlo komplikovan ritual razmnožavanja i može samo na određenom brdu gde je začeta, gde si rodila, ona hoće tu i to ne može, i ne možete, neće u zagrađenom prostoru, neće se razmnožava. Prosta stvar. I neće u prisutu čoveka. I to je onda njima mnogo komplikovano i imate nekoliko tih podvrsta koje su na granici domestifikovane, nije. Hoće, ima prgav karakter, hoće da pljune, hoće da nagazi, hoće da udari. Isto kao što su zebru pokušavali da pripitome. Od zebre više ljudi strada na godišnjem nivou Africi nego od lavova i od krokodila zajedno. Zebru niti ko jede, niti ko jaše, niti ko upreže. Zato što ima takav karakter da kada ugrize može butu koz da prigrize. Znači, prgav karakter, nikad nije uspela domestifikacija. Znači, pripitomljavao si ono što si mogao i što se brzo razmnožava i što ti nije konkurent. A s druge strane, si vršio domestifikaciju biljaka, to su žitarice, sve sem kukuruza i prosa u Africi, beše prosa, ako Viktor bolje zna, se koristi kao izvor, kao žitarica autentična, ja mislim da je prosa ili sirak, sad nisam... Proso, ja mislim. Mislim da je proso, tako je. I kukuruz u Južnoj Americi. Sve ostalo vam je bliski istok, ovo što je nama ovde blizu, što smo učili Mesopotamije i slično. I odatle su te žitarice mogle da idu samo gde? Samo na istok i na zapad. Zbog čega? Zbog vegetacije dužine dana. Zato što mu je potrebna smena godišnjih doba, što mu je potrebna određena dužina dana, što mu je potrebno topao period godine kad ima vlage i možda ide samo tako. Ne ste mogli vi žitarice da prebacite hiljadama godina preko ekvatora pa da se seju u Južnoj Americi. Ko nije do pre 100 godina nije ga bilo u Južnoj Afričkoj republike, na jugu Afrike, nije ga bilo. Nisu uspeli da ga prebace kao vrstu hiljadama godina da pređe ekvator i da ode na jug Afrike. Nema čime da ga hrane. Zato što je resurs hrane i žitarica nije prisutan. A imate pustinju, a nemate žitarice, a nemate navodnjavanje. Znate, sve je pitanje resursa. Kad imate neke određene resurse koji to mogu da podmire i kad vi možete od biljne jeftine hrane da proizvedete meso, onda se to uklopi pa vi to koristite i brzo se razmnožava, imate veliki prinos, komercijalno se isplati, sa minimalno rada dobiješ maksimum i sada imate Kineze koji su uglavnom biljnu hranu koristili i ovo što nađu. Sada imate da su oni ekonomsko ojačali, pa su prvo krenuli da hoće mleko i mlečne proizvode, pa je to bio udar na čitavu mlečnu industriju sveta, a sada im je još porastao standard pa hoće i meso. Pa onda oni prave svinjske gradove, prave ogromne zgrade na 5-6 pratova svinjce. Pa tu ima svinci na 5-6 prata. Da, zato što imaju sada i mogu da plate, ima klasa ljudi koja može to da plati i sada počinju da jedu meso. Jer meso počinjete da jedete i počinjete da jedete na stotine kilograma tek kad ste ekonomski jaki. Pre toga ne, to prodajete. Štedite, jedete sirotinsku hranu, znalo se šta je. Mislim, to je pitanje šta jedete, ne jedete, da ne pretvorimo sve ovo samo u neku egzotiku. Mogu da ispričam jednu anegdotu pre 10 godina u Kini. U nekom restoranu naručio sam piletinu. Doneli su mi, da li je bilo pile ili neka druga životinja, nisam proveravao. Ali suština je u tome da su mi dali kosti oko kojih je bila mrva mesa. I vi treba to da oglođate. To je još bilo najskuplje u tom restoranu što su davali. I sad ja malo ono glođem, a u suštini niti imam šta da jedem, niti i piksla pored. Nisam imao poseban tanjir da odbacujem i ja veći deo toga bacam u pikslu, ono ostao neki pepeo od prethodnih ljudi. I dolazi neka devojčica i pita me da li može da uzme moju pikslu da izvadi to, da oglođe do kraja. Ovo je odlična anegdota. Mislim, šta drugo da... Pazite, vi imate Kinu kao najvećeg proizvođača živinskog mesa i u isto vreme kao najvećeg uvoznika. A znate zašto? Zašto? Zato što oni uvoze krilca, nogice, trtice, leđa iz Amerike, a tamo izvoze grudi i ono što je najkvalitetnije, file. Zato što su navikli da jedu oskudno, kao što je sad Viktor rekao, znači minimalno, u retkim prilikama i njima je to ostalo da je to najslađe, jer ovo krupno i ovo što je kvalitetno, to su jeli samo pojedinci. I onda imaju tu sirotinsku naviku. Isto vreme izvoze sve kvalitetno meso, a uvoze ovo što je najjeftinije i otpad i to jedu sa slašćem. I reći nogice, šta ima na njima? Nema ništa jedu. U Meksiku sam jedan put bio i tamo
na Jukatanu. Sad dolazim, neke selo se zvalo zaliv Kornjača. Evo da. Mala krčmica, lepo. I sad ja to vidim što vidim vrlo povoljna cena za jastoge. I to imaju oni lepe ovako jastoge, idu četiri u porciju. Čudo! Koliko košta nešto, recimo 1000 dinara, četiri jastoge. Pazite, to je nemoguća cena za bilo gde u svetu. I ja gledam, uzem ja jastoge. Dođem sutra, ponovo uzem ja te jastoge. A ovaj me gleda tamo, kaže, a što vi kao sirotinja neka kaže, što jedete samo te jastoge, uzmite nešto skuplje, uzmite piletinu, kaže. I onda gledam šta je stvar. Na putu naiđem na saobraćeni znak, koji je ovako pokazuje, znači nacrtan jastog koji ide i precrtan tu, pazi, jer oni prelaze sa morskog dela na jezerski deo ovdje. I njih ima koliko hoćeš tu tih jastoga, to je njima ko buba švaba. Znate, a nama jastog nešto skupo, nešto se ovo kažeš, kao ću jedem jastoga, pogledajte koliko košta u našim ovim centrima gde može se kupi koliko kilogram i tu šta imaš od jednog jastoga, ništa otprilike. Da te ne možda hraniš veliko društvo, a potrošio si dva praseta si platio. Znaš. Tako to treba shvatiti. To znači i lokalno jedno treba stvari gledati, kulturološki itd. Resursi, kaže doktor. Opet jedan ruski akademik je tvrdio da su sve pojave i povećan broj alergija, problema kože i svega, da se radi o tome da treba da jedeš ono što su tvoji preci jeli. A ne da jedeš sad papaju ili mangu koji nikad tvoj unaz za 100 generacija niti imaju enzime za to, niti oni to mogu da iskoriste, niti da stvari i praviš problem svom organizmu, on to doživa kao strano telo. Kao što, ne znam, Azijati to... To će Viktor sada nam potvrdi da slabo tolerišu alkohol, da se vrlo brzo napiju zato što nemaju enzim, zaboravio sam tačno kako se zove. Ali nevjerovatno vi imate tačno narode koji drugačije reaguju na alkohol, dakle koji postaju drastično agresivniji od susednog naroda. Dakle, istu količinu alkohola da popiju, potpuno drugačije ponašanje. Znači, radi se o tome da vi imate drugo nasleđe, drugi osnov i vi treba da jedete. Znate kako se kaže? Ono si što jedeš. Ima izreka. Ono si što jedeš. To te određuje karakterom i ponašanjem. Ovo je bitna stvar. To je Gandhi. Ovo je veoma bitna stvar. Ovo treba tako se ponašati. Ovo lokalno što ste rekli, to je fenomenalno. Sad, Predraga, da pitam baš... Treba da jedeš ono što su jedi hiljadama godina tvoje. Za to imaš enzime, to je tvoje nasljeđe, to je tvoja genetika, to je tvoj genom, mikrobiom. Ti mikroorganizme te dobiješ od roditelja. Dobiješ od prijatelja, od društva, od onih u čini si okruženju. A i sad, pošto smo se svi pretvorili da je sad globalizacija, pa treba da ideš svuda, da putuješ svuda, da probaš sve, da jedeš sad ti tunjevinu ovde, da jedeš jastoga u Srbiji. Odakle tolike jastoge, koja će to zemlja da izdrži? Ko će to da izdrži? Ko će to da plati? Predraže, vi ste krenuli sa raznim mešavinama. Mi sad ovde vidimo još smo negde na limun pored roštilja i navikli. Ajde. Ali vi ste pravili i sa smokvama i sa čime kombinujete meso? Pa normalno, kad idem na takmičenje gde su moderna jela ova, onda moramo nešto da izmišljamo, da kažem, veliki tanjir, parče malog mesa i onda kidemo slavno, slatki, kiselo, ljuti ukus. Znači, pljeskavica sa bananom ili pljeskavica sa šljivom, pljeskavica sa smokvom, tako da, eto, da bi malo razbitno... Jeste probali vi to, naravno, morate da probate. Pa probao sam im, ja mogu to, ja mogu slavno, slatki. Radimo li Miroćanski... Reci sa bananom. Pljeskavica sa bananom. U Pirotu pljeskavica sa bananom. U Pirotu ne, u Pirotu je pljeskavica ljuta. Znači da bude ovča pljeskavica, to kod mene najviše ide. Znači ovča, može da bude mešana pola ovča, pola teleća, može da bude teleća. I tako da... Što nije sa kupinom, borovnicom? Aronijom! Ne, ali kad odem na takmičenju, kad se beru višnje... U Afriku onda moramo. Ne, ne, na Oblačinsko jezero, tamo pravim pljeskavicu sa višnjom. To vam je svak čas. Sa višnjom? Gde sam, da. A kad odem u inostranstvo, ja pravim pljeskavicu sa bananom. Ma i oni treba da jedu Oblačinsku višnju, kako ne razumete? Upravo je da. To je logika, kakva banana. Koliko imate vrsta ćevapa tamo? Kako? Koliko imate vrsta ćevapa? Pa ćevape imam, znači, imam ovče, imam teleće, imam svinjske ćevap, znači, imam ćevap punjeni sa kačkavaljem, možda bude punjeni sa šunkom i kačkavaljem, punjeni sa sirom, ćevap u maramici, onoj, znači, može da se umota. A na takmičenjima šta se stavlja na ćevap? Ćevap da bude sa slaninom, može ćevap, tako da, bezbroj toga. Znači, samo treba mašta i radite do iznemoglosti. I tako se skupe sve ove nagrade i medalje. Pa hvala Bogu, dosta da imam 105 prva mesta. 105 prvih mesta.
I kažete, najbitnije je poreklo juneta, od koga to sve pravi? To je najbitnije. Najbitnije je, znači, meso da bude kvalitetno, bit će kvaliteta roštine. Da bude sa planine, da je paslo, koliko vrsta trava. Tako da smo mi pivoćarci još uvek bogati u srcu. Znači, jedemo onu zdravu hranu, imamo zdravu ishranu, imamo zdrav duh, duh za humor, duh za prijateljstvo, za druženje, za sve ono što... A sa kim se onda, sa kim ste u sukobu u prošloj emisiji, je prvi Šlaskovčana zvala? To je kao što je rekao gospodin doktor, znači prvi onaj koji ti je konkurent kada neko sa kafanom, kao što kaže zvala. A to Leskovac, što su se ljutili onoliko Leskovčani onaj dan kad ste bili? Nisu Leskovčani. Jesu i oni se zvali. Ne, iz Leskovca što se javio, on drži kafanu u Bugarskoj, on je baš pozdravio to sve, nego Piroćalac, komšija mojeg 100 metara dalje od mene, to je ona pakost i zavis, što bi ja imao, onda nema. Pa neka svako radi, imaće ljudi. Tačno. Ili tako, ja što kajem, konkurencija ne postoji u radu, nego u neradu. Ja sam danima, noćima, znači, pravio to meso, meso je probao, išao u milion kafana da kupim taj zanat, da vidim gde je, kako, šta je najbolje i onda samo onda pustim... maštu, ajde ovo ovako, ajde ovo, može tako, može onako, može tako. Imamo par minuta do kraja emisije, nisam nikoga pitala, pitat ću prvo Viktora. Jedan od delova običaja, čak i u Crnoj Gori, u Hercegovini i tako dalje, je ta čast ili čojstvo da ti zakolješ sam jagnje. E, sad je već dovoljno stasao. Ti se desilo nekada da traže od tebe u bilo kom delu sveta da sam zakolješ neku od životinja? Pa nije, ali sam učestvovao u klanjima ovde u Srbiji, to kad sam bio dete. I mislim da je to... To za 29. novembar na Svinjakolju. Pa verovatno, sad davno je bilo, ali mislim da je to jako dobra stvar, da bi svako ko jede meso trebao da vidi šta to zahteva. Dakle, nevažno je da li ćemo mi ostati mesojedi, da ćemo i dalje, ili ćemo postati vegetarijanci ili tako dalje. Ali je važno da ipak imamo svest da mi jedemo druga živa bića. Da jedemo živa bića koja imaju dušu. Dakle, a ne da to nije pakovanje plastike koje kupujemo u supermarketu. I još jedno pitanje. Doktor je malo prepomenuo, mi gajimo one životinje koje su između ostalog pitome i shvataju čoveka kao vođu čopora ili kao pametnijeg, jačeg i tako dalje. Gde u svetu i da li se uopšte dešava da neko od ljudi jede meso lava, tigra, pume, slona? Da, pa vi imate u Keniji Masai pleme gde ne može dečko da postane punoletan ukoliko ne ubije lava. I to je, mislim, strašna tradicija zato što potamaniše sve lavove. Ali ih bar pojedu posle? Pa da, jedu ih i svašta drugo. Da vam kažem, običaj je da se ništa ne baci. To nije običaj samo nas, to je običaj svih starih naroda i svih ljudi koji žive u prirodi. Recimo, čak i ovi nesrećni kanibali. Oni od svojih kostiju prave knjige. Znači, kada pojedu čoveka... Jedna od tih knjiga je kod tebe. Jeste, možete da vidite u našem muzeju. Ali, dakle, to je tako, recimo, kada pojedu foku. Dakle, svaki delić, svaku kost, oni su našli njoj neku ulogu. Od, ne znam, neke tanke kosti napravit će iglu. Od nekih okruglih kosti napravit će zvečku da se dete igra. Dakle, ni jedan milimetar te životinje neće biti bačen, jer inače to bi čak bilo iskaradno, jer treba da budete zahvalni što uopšte imate. Prvo uzeli ste nečiji život, a onda barem treba to da iskoristite do maksimuma. Jesi pio životinsku krv? Da, to sam radio u Etiopiji, postoji, ali to je žive životinje. Dakle, vi imate... Krave, ja mislim, tako. Jeste, krave. U vratu je u vodu i tu odmah možete da popijete. Mislim, to je isto malo odvratno, ali to je... Samo sam probao, nisam se napio. Imamo dva minuta. Šta bi pristali od svega ovoga? Vidim, već se samo se okreće. Šta bi pristali? Šta vas je primamilo iz cijele ove priče? Ništa. Ovo je ovde, jel? Jeli? Pazi, od ovoga svega ovde svakako nisam probao nikada peglanu kobasicu od ribe, odnosno od lososa. To mi se sviđa ovako, vam interesantna stvar. I ovi ćevapije da probat ću ih. Zašto u beogradskim kafanama ima 15 vrsta ćevapa? Eto. 15 vrsta ćevapa. Ja sam pokušao da se setim koje je sve to. Postoje, naravno, mi imamo sarajevske ćevape, naravno imamo leskovačke koji su već malo manje više izumrli, nema ih toliko, ranije je to bilo. Onda postoji neke takozvani beogradski ćevap, pa ima čuburski ćevap, pa onda ima vrljani ćevap, pa onda imamo... Šišćevap. Čekaj, imamo sarajevski, banjalučki. Aha, da, da, tako redom. Kad se gredali sam, ja sam pomeru nekih 15 vrsta ćevapa, samo možda poručiš na menima koji postoje u beogradskim kafanama. I treba. Pazarski, da, pazarski. Šta je razlika čumursko i beogradsko? Pa, u dozi smoga.
Subotički tamo kaleće pijace pa gore. Pa tu degušći, degušći sabrće. Vi ste, u stvari, ja nisam stigla da postavim pitanje, ste bili zaista interesantni. Uloga adrenalina u klanju životinja i mesu koje nakon toga jedemo, životinskog adrenalina koji ona od straha otklanja, ali o tom potom. Gledali ste, ja sam se nauživala i naslušala i zaista ste, ova emisija posle ručka, dovoljno opušteno, a vrlo informativno i beskreno vam hvala na ovoj emisiji. Vama posebno ovo čeka sa cela režija. Prijatelji, ove emisije su možda pravi za ovo, to je Herbofast i Medela. Znači imate Herbofast pre jela da se ne ugojite, posle toga možete se poslužiti štrudlicama. Ostanite s Happy televiziju, u nastavku Jelena Radulović i Telemaster. Vidimo se sutra.